polako, ne mogu toliko uzbuđenja. Šta polako, bre, krenulo je, bre, vidi. Upaljeno je, sve je već upaljeno. Znači, ovo je sad popkast. To je sad popkast. Ne, samo da ne pomešam. Znači, sve mi se pomešalo. Psihički moram znači, da se spremim ovaj, za ovaj početak. Ovaj papir mi ne treba onda, pošto je sve politički ovde. Ne, da. Ja dolazim danas u kanci, pitam Nenada, Nenada, ja se sećaš, sam pričala biš ove dve knjige. Kaže, pa poznate su mi, ja kažem, ali ja sam onako detaljno pričala, ti znaš čemu sad? Ja kažem, pa ne sećam se baš, zato što sve mi se pomešalo. To je bio test, koliko te zapravo Nenada sluša. Da, nemam pojma. Pitaj nas, da vidimo da li znamo. Ne, to ćemo posle, ali čak i ako jesam, pustite me da ispričam, a vi u komentarima nemoj da me mašite govnima, nego me ispoštujte. Ovo je kultura. Ne možeš u 50 sekundi da pretiš, gledali smo već. Kulturni podcast, polako. E, što ne mogu, ovo je naš podcast. Mogu važna informacija, ako nas gledate tek što je izašao ovaj podcast u ponedeljak i ako ste iz Novog Sada ili okoline... Prestanite da nas gledate. Da, nemojte. Gledajte ni prošli. Idite na vreme, zauzmite mesto u kulturnom Domu centru, kulture. Domu kulture. Domu kulture, Domu kulture smo u 18 časova, to je 27. Jeste. Mart. Jeste. Jeste. Potpuno besplatno. Potpuno samo u vašem besplatno. Gradu. Znači, ne ili, znam koliko puta da vam se kaže da, besplatno. Ili gledajte nas pre nego što krenete tamo, gledate nas prvo na YouTube-u i onda dođete i gledate nas uživo. Kakav trip. Poludite potpuno. Da. Ali žao meni ljudi iz Novog Sada koji recimo ovo gledaju dan kasnije, ono gledaju ovo utorak i shvate da su dan ranije mogli da nas gledaju. Pa što se ne uključe na premijer, to već nije naš problem. Zato služi ono subscribe. Zato služi vreme plov. To. Subscribe i onda sve na vreme saznaš i ne zakasniš. Da i to znači naš live podcast, znači ne podcast, to je ono, da. Drugo. Jeste. Ono drugo o čemu nećemo danas da pričamo. Nećemo danas da pričamo. Zabole nas baš da pričamo o tom. Da, mi o ovom podcastu pričamo o kulturi. Namestila si radijski glas. Tako je. Okay. A pre nego što krenemo da pričamo onome što smo pripremili za ovaj podcast, želimo da se zahvalimo našim prijateljima bez kojih danas ne bismo bili u ovolikom broju i na ovom mestu. Bila bi jedna osoba. To je tačno. Da. Pre svega sa nama je Converse. Molim vas, obratite pažnju. Uh-huh. Obratite pažnju na nas. Majica. Jeste, meni sad žao ljudi koji nas samo slušaju što ne vide ove cool majice. Vidite, ovdje ćemo da ubacimo sad snimak patika. Znate kako kažu, kako ono neka garderoba kao dodaje ili oduzima kilograme? Ova moja majica oduzima godine. Mladost je ta majica. Kad je poslao jutro sliku... Ja imam 30 godina. Bukvalno si bio maneken. Boško Jakovljević ono, na aparatima. Da, pa, tako da je super. Nikoga nikad nije uporedio šta, sa poštom. Kakav tajac. Dobro je. Pa nije, odlično je majica. Mislim da meni dobro stoji crno. Ja sam baš prizvala moju u oblacima. Ako vi to su oblaci ovde. Ušto je dobro je. To je izvezeno. Ali, nije. Lepo smo se podelili. Mi po dijagonali smo onako malo te prolećne boje i to, a vi ste malo tako mračni. All black everything. Meni je jako zanimljivo što sam danas prvi put kupovao majicu. A što sam za nekoga kupovao, što nije prvi put. Ali sam prvi put za nekog, konkretno za tebe, uzimam majicu preko video kola. Ja ne znam kako to do sad nisi radio. Tako, mlade generacije to rade danas. Jeste, i hvala puno ovim divnim ženama iz Converse-a koje se stvarno tu pomerale levo, desno, jer kamera je uključena, idemo do čivijuka do čivijuka. Taj video kol je realno mogao da bude e-mail. Nije mogao da bude mail sa attachmentom, nego je morao da bude video. Da li sam pogodio, ali to. Jesi, pogodio si, pogledajte kako mi lepo stoje. Savršen. E sada, znači, pored toga što imamo divne majice, naši prijatelji iz Converse su napravili jednu super stvar u saradnji sa Kenneberryjem, Bukijem i Konstraktom. Pesma se zove Pozvoni me, link ćemo da ostavimo u opisu ovog videa. I meni je jako zanimljivo zato što ja inače jako volim Kenneberryja i ovim putem apelujem na njega da se mane novih trendova i da se vrati na stare dobre vrednosti, kao što su Miami Pepkohori i Varnava. Jeste, on je bio baš super to pre par godina i onda se malo sklizao u neki drugi fazon. Jeste, ljudi vole, ali kako sam malo pre rekla, ja ovde mogu da se derem, da psujem, da kudim, molim, plačem. To su umetnici, njih ne možeš. I da kažem, molim te, brate. Znaš šta, s druge strane, možda... Ti možeš da apeluješ, ali on čovek ima svoj umetnički integritet i pusti ga da radi ne šta misli to, možda ja u ovim godinama, jako sam mladolik u ovoj majici, možda mu nisam ciljna grupa. Pa možda, ali ja boga mi sam čula pesmu i ne mogu da izbacim iz glave. Ameno. I super je zato što su kombinovali neke zvuke koje nisam očekivala, ako čuješ tramvaj, čuješ zvuke zvona sa hrama Svetog Save, čuješ malo pa govora ko gospela. Cilj kampanje je da se duh grada nekako uklopi jeste, u muziku. Jeste, i generalno ideja. Srpske kulture, a opet da zvuči skroz cool i moderno, meni... I generalno duh kao duhovnost, ameno.
Ameno, kao duhovito smisliš. Duhovno, da, da. Znam ko je Kene Berry, znam ko je Kostrakta, ko je Buki? Buki radio muziku ili? Buki isto radio muziku, bitove neke bitove. Dobro, ja nisam u toku sa tim. Ne, niti nisi cijena grupa, pregazilo nas je vreme. Pa jeste, ali mi se trudimo se, znaš, mi pratimo koliko možemo. Sad ćete da vidite koju seriju sam gledao kad smo kod toga. Beverly Hills. Pošto ovo izlazi u ponedeljak, želimo da vam kažemo da je trenutno na našoj Instagram stanici, baš u vezi sa Konversom, aktuelan i jedan specijalni giveaway. A pitanje je na srpskom? Poklanjamo i šakom i kapom. Ne poklanjamo šakom i kapom, poklanjamo po jedan par starki klasičnih All Star bele ili crne, jednoj devojci i jednom muškarcu. A pitanje na koje treba da odgovorite, pošto je sada počelo, jel te, proleće i neko mi je palo na pamet. Proleće na moje rane. Jo Bože, gospode, odlazi sve dođavola, samo što smo počeli, stani. Znači, pitanje je, koja je najčešća laž koju sebi pričate svakog proleća? Tipa, ja na početku proleća sam uvijek fazonu, vih kako je lepo vreme, nije previše vruće, mogla bi predveče... Sad ću da pešačim 10 km dnevno. Pazi sad ovo, ode malo da istrčim na tašu. Ali ja to stvarno već godinama sebi iskreno kažem. To stvarno veruješ. Baš da trčiš, ne da eventualno prošetam. To odmah ja mogu ti kažem da ne aj što niko ne veruje drugi, ono, nego ti ne veruješ u to, verovatno. Pa, ajde molim te reci koja je tvoja najčešća laž. Koju... Dobro, ja sam svestan toga i jeste, lažem se ja, recimo lažem sebe svaki put, ono, kad je zima to, januar, februar, pa se čuješ sa nekim ljudima kad ugrabe malo vremena, ono, tokom odmora i to. I nešto se dopisujem i onda se u fazonu, ajde kad se ono prolepša vreme, idemo na neku kafu, nismo se videli 100 godina i te kafe se nikad ne dese. Lažo. Da, ti lažeš ali, drugi, evo, ja makar lažem sebe. Nije, ja ću da, i oni su isto to u fazonu i ne javim. To je baš bukvalno ono, aj čujemo se od ponedjeljka. Jeste, da, samo da, što aj čujemo se od proleća. Ali ni ti tvoji prijatelji nisu baš neke moralne gromade, ni oni se ne javljaju. Ne, niko tu nije nevin. Vređamo ljude. Znači, niko tu nije nevin, tako da prosto, evo, ja ću sada se potrudim da ispoštujem malo ljude više nego... Sad će uđe lik Anđusa koji gleda u kameru i vređa svoje prijatelje. Bukvalno, da, tako da, to je nešto, to mene nervira, što se dešava tako, jer se nekako udalješ od ljudi, a ono, sigurno možeš da se iskombinuješ da se vidite. Ali, i mene nervira što ja ne potrčim nekad na proleće. Ali ako oni prate ovaj podcast, njima je muka više od tebe. Tu imam ja problem sa svojim prijateljima. Ima i smisla i to, da. Znaš, oni me gledaju, kao, aj, šta sad gledaju uživo. Brate, čuo sam sve što imaš da kažeš u podcastu. I kao, više nego što me zanimalo. Da. Meni je, na primjer, frka da se nađem s nekim prijateljima koji gledaju posebno podcast, zato što, tipa, moj prijatelj Dragan, on gleda i onda me preslišava na telefonu o čemu, što si pričala, ovo što si rekla ovako. Jel ti shvataš da to nije tako kako si ti videla? Stvarno. I onda se svađam s njima, kažem, Dragane, ali to je onako kako sam ja razumela, ali mogu ja da... Vi morate promeniti prijatelje. Da, ljudi su u fazonu, nisam znao da si uvoliko zastranila. I imam isti slični fazon kao i ti, Nenade. Znači, isto ljudi neki sa kojima se družim, ono, baš dugo su u fazonu, evo te, nikad nismo ovoliko pričali kad smo kao zajedno. Koliko te slušam sad da pričaš u podcastu i popcastu. Jeste, da. Pa jeste, kad dođeš ovdje kao mikrofon i kao šta da radiš, moraš jeste, pričaš. Jeste, otkrio si jednu novu dimenziju sebe, u stvari. Yes. Pogotovo smo mi bili pre baš dosta čutljivi kad smo počinjali da radimo u njuzu. Ja sam i sad čutljiv kad se ovo ugasi sve. Jeste, da, mimo kamera i dalje. Nestane ova magija. E, a kad smo kod pričanja i priča, sa nama je i... Da, ali samo da kažem... Ladno si mi preskočila. Čekaj da vidimo šta draži sebi liče. A, izvinite, hoćete... Pa si ovaj nivo sebi čutljiv, pa zato te ne vole prijatelji. Ne, ne, nismo. Znači ti ispričaš svoju priču i kao idem ja sam... Vole me prijatelji moji. Ne, ti dođeš na kafu, slušaj, mila moja, šta mi se desilo, ispričaš dva aj, sati, zdravo. Koje i žurim. Te, ja demantuj hodno, koliko sam te slušala. To mora dvosmerno. Ajde, recite, šta vi obećate sebi ili drugima ono, ja sam kad sada, dođu lepi dani? Nije svaki godin, ali evo, ovih dana baš intenzivno razmišljam o tome. Pričao sam u prošlom podcastu da sam bio u Rimu par dana i ja sam možda rekao kako Rim obožavam. I često kad odem u Rima, ovo mi recimo bio četvrti put, uvek pomislim kako bi bilo mnogo lepo kad bih naučio barem neki basic italijanski. Mm-hmm.
Čisto ono da mogu u kafiću, u restoranu, nešto da poručim, znači ne, sad da čitam knjigu na italijanskom i sad sam ovih dana baš u fazonu, instalirat ću neku aplikaciju, ako treba i platit ću ono 10, 20, 30 evra i učim italijanski. Italijanski je toliko lak. Pa to svi kažu. Tako da to možda i da, počnem, samo... e sad dok li ću stići, ne znam, verovatno je to laž, verovatno će posle trećeg časa biti u fazonu, ma znaš šta, svi pričaju engleski, realno. To je, ne znam da li znate, Italijani su dosta naučili engleski, to je bilo neki stereotip pre 10, 20 godina. Imaju, plus, dodatno imaju i ovaj smešan akcenat, što ih dodatno onako nekako želiš da pričaš neko na engleskom. Neko bi rekao smešan, neko bi rekao seksi. Okay. Kad pričaju na engleskom, na, ne, nije, dobro, nije imaju to. Ljudi razne fetiše, nećemo sada... Smešno je, stvarno je smešno. Okej, okay. Smešno je, smešno je. Smešno plus, je tako da verujem da ću ja ubediti sebe da ja sa engleskim sam bez problema uspevao da se snađem u Rimu i ostatku Italije, ali evo, to je moja lažna godina. Dobro. Viktor? A ja stalno lažem sebe da ću da se malo organizujem i da budem odgovorniji čovek i da prestanem da kasnim. Tako da, evo, i vama se izvinjavam ovom prilikom, opet ste me čekali sat vremena da dođem. Sada a sad imaš izgovor. Doneo sam vam poklone neke da vas malo dobro, potkupim. To je okej. Okay, to mi je novo, ako neću postanem odgovorniji, barem da... Bar podmićuj. Ostaneš ti romašnik. Ono, koverti se po 20 evra i samo daje ljudi. da, super, ono. Mislim da je to nekako logičnije da pa se dobro, desi. To je okej. Okay. Pa dobro, plemenite. Znači, eto, shvatili ste koncept, znači na Instagramu ćemo da okačimo post na tu temu i vi nam kažete šta vi obećavate sebi kad počne lepo vreme da ćete da radite, pa... On, mislim, ćemo mi dva najzanimljivije odgovora da odaberemo u, na primjer, četvrtak. Dobro, okej, okay, može. Do četvrtka u podne. A šta imamo dalje? Imamo i drugog prijatelja, to je Maš. Koliko drugara? Ali ovog puta vidite kako je lepa. Kako se ovo jede? Ovo deluje mekano, ta korica. Ovo je jedinstvena zbirka priča, to su 13 priča za decu i one koji se tako, jel te, osjećaju. Zove se Povratak u Neobuzdaniju. Ušto je dobar dizajn. Ovo je, znači, nova knjiga uz koju će roditelji češće da zaspu nego deca, što se često dešava. Ali ono što je specifičnost za ovu knjigu, ovo je Manč izdao sa Vulkanom. Kako ovako mekane korice? Pa to je fora, da. Vulkančićem, a? Vulkančićem. Da deluje tako. Ono što je specifično za ovu saradnju jeste da kupovinom ove knjige pomažete u opremanju dečjih biblioteka širom Srbije. I meni se to baš sviđa. Šta ćeš bolji motiv da kupiš knjigu? Ja sam tamo htio da kažem da ću da uzem jednu knjigu da čitam deci, da one same čitaju, ali sad imam motiv više onda da je kupim ipak. Ko ti da kupiš i vi ostali da kupite, a prvih pet koje nam se jave u komentarima na YouTube-u ispod ovog videa i kažu, pazi sad, šta treba da napišete? Treba da napišete najluđi način na koji ste uspavali svoje dete. A ima ili baš uspeli da uspavate. Na YouTube-u da ostave komentar. Da, na YouTube-u. Kako ćemo nađemo nekog na YouTube-u? Na našem videu. Kako ćemo da nađemo, nema tamo ni adresa, ništa, kako komunicija? Ma nema veze. Prvih pet, nek daju komentare, pa ćemo mi je kažemo, je ćao, ostave pošalji nam. Ostave JMBG. pošalji nam podatke, snaći ćemo se. A oni nama, Jeste, tako. Dobro. Šta ti je? Umoran je nije kasnije, nije čuo ovi dogovor. Naprimer, ja se sećam da je Marko pričao da je stalno uspavljivo dete uz zvuk usisivača, beše i da si je vozio pa ne, po gradu. Pa ne, je baš bila, da, pa svako ko... Nije da, to sam čitao, nije da ljudi to koriste, nego kao ima čak i na YouTube-u. Ti si imaš pre video, da, 5 sati usisivača, 9 sati fen usisivač, svašta, da, koliko sam puta i morao da ono, taman on se uspavaju u kolima i ono tako obrćim krugove. Ono, to nije samo vremena. Za bebe, to je i za ljude. Jeste, tako i tebe, Maša. Ja sam vidio da ima kao da pustiš žamur iz kafića. Imaš i to, ali mislim da je to i za ljude koji kao rade od kuće. Mom detetu bi to sigurno bilo super. Da, a imaš i za ljude koji rade u kafiću da pustiš žamor kancelarije. To isto ima. Aha. Tako da... Pa šta je, za koje kancelarije u našoj kancelariji nekad potpuni nema žamora, da. Ja sam jedan put sam, ali... Moramo biti pa znaš kao heftalica se čuje, fotokopir mašina, ovo je kao normalni kancelarija. Da, to je prava firma, da. Ja moram kažem, ako pričamo o najluđim načinima, sad sam se setio, to mi je jedan put pošlo za rukom, bile su male dosta i nešto su bile jako nestešne, nešto su se kikotele, smele, sve se, ja sam im prodao foru iz petog razreda i rekao sam, aj sad ovako, ko pisne govno stise. I one su se učutale i zaspale u roku par minuta. Ha, znači ta fora ladno pali. I bio sam u fazonu ovo. Pa dobro, deca, da. Mislim, možeš svašta da im prodaš. Gde je neka titula za najboljeg roditelja? Nije loše, evo ti slavno. Ali mislim da deluje jednokratno, jer mislim da sledeći put sam u fazonu, pa... Baš me briga. To je samo metafora, to nije pravo govno. Neću bukvalno da ga stigam. Možda možeš da probaš svojim knjigama, stvarno da im čitaš bajke umesto da ih maltretiraš sa tim. To su ti njihove traume iz ranog detinjstva, sada već sami mogu da čitaju, ali u svakom slučaju čitaće
ovo. Lečite deci traume iz, sa knjigama uz manč. Dobro. Jel sad to to? Jeste, da. Da. Crtež ilustracije. E, crtež ilustracije, da, mi smo u našem podcastu rekli kada je tvoj prijatelj i kum Nino nas nacrtao i kad smo komentarisali njegov crtež, kako nas on vidi, ti si imao tad sjajan plan da nas ljudi, dizajneri, zatrpaju nekim crtežima nas, koje ćemo mi da eksploatišemo dalje. I počelo je, počelo je. Pa, dobro, nismo baš zatrpani, ali ono... Pogodili su nas sa par predloga. Dva po dva. Jeste, da, bili su zanimljivi baš. To što je stiglo bilo interesantno. Pokazat ćemo vam sada... Jeste. Jedan je iz Poljske, gospodin iz Poljske je poslao. Aha. I taj mi je ovako, ne znam, jako, jako simpatičan. Ovdje je zanimljivo što smo, Viktor i ja u nekom klešu dole. A, ti gledaš sad, da, ovo je iz Poljske, da, jeste. Nas dvojica smo frenemies. Mm-hmm. To znači friends and enemies. Mm-hmm. Kao mi smo jedan nasupra drugom ovdje i često jeste, se nešto kao prozivam. Jeste, imate prozivam. Neki, da, ajde, sukup. Kod Jelisavete piše, nosi knjigu koja piše kako dokazati prijateljima da Kragujevac postoji. To je jako dobra fora. Jeste, to je dobra fora. A šta vidiš? Se ti smeješ? Iz Brusa. Vidiš da nismo mi jedini koji te zezuju za Kragujevac. Katastrofa. Pa to je zbog vas. Vlada kaže, razmisliću, možda dođem u posjetu podcastu možda, hashtag cool život. Aha, pa dobro, on ga realno to živi. To je dobra, dobra fora. I Graf, Nenad kaže, niste još vidjeli moju playlistu 666 balada. A, dobro. Nosiš majicu heaviest metal. Heaviest metal. Heaviest metal. I Grafa koji kaže, Zev se pomozi, ipak smo zajedno išli u predškolsku. Ja mislim da je ovo Grafa, najviše liči na njega. Kao je, Porica je najstariji, baš aha, mnogo. Da, Graf. Da, jeste, to je deda Graf. I mi ga često zezemo, ne baš da zna Zevsa, ali tu smo negde. Da je Zeus učestvovao u ustancima protiv Turaka i slično. Strašno. Tako da hvala na tome. I Mirjana, sećate se Mirjane kad smo bili u Ćupriji? Ona je tu bila na našoj tada tribini i ona je rekla, poslala mi crtež, mada crtež nije radila ona, nego je ona prepričavala svoje ćerki kako ona nas vidi i šta ovdje nacrta. I ćerke nacrta. To je kao neki fotorobot kad ti neko priča oprilike kako ko izgleda i šta ko radi. Jako simpatičan crtež, mada meni jako smešno ovdje, pokazat ćemo i to što sam u prvi mah mislio sam se ja obesio. Onda sam malo bolje pogodio, držim medalju sa maratona i hvala puno na tome, ali sam zato bio u fazonu, a što sam se sam ovdje ja ubio? Kao, vi svi cool, Nena diže tegove, ti sa Žozom, kao Viktor s bebom, a ja kao... A meni je smešno što je Viktor kao beba mu je negde u garderobi, ovako i samo glava viri. Jeste, jeste. Tako se nosi bebe. Postoji drugi način se nosi bebe. Naravno. Tako da, hvala puno. I nastavite da nas crtate, šta? I moram to je da lepo. Kažem da je Phoebe jako lepo nacrtana, Maja se oduševila kad je videla, baš je ovaj super kao, mislim, nisam ni primetio u prvi mah, ali posle kad sam video, oduševio sam se kako je nacrtano. Da je ti si gledao fazonu što je Dražić obešen. Svaka čast, mislim, pogotovo ja koji sam apsolutni duduk za crtanje, ovaj mene oduševljava. Ali jako, ja sam zato i tražio, zato što ja jako volim da vidim kad me neko nacrta, a kapiram da svi volite ali, da vidite kad vas neko nacrta. Ipak je tu nepravda, ja znam pouzdano da ti jako lepo crtaš, ti nas nikad nisi crtao. A ne umem toliko ajde, dobro. Ajde, nacrtaj nas za sledeći ajde, put. Ajde, nacrtaj ću. Ne moraš ajde za sledeći put, pošto si u obavezama, ali ajde. Nekad kad imaš vremena... Ne, ajde. Moramo da ga ograničimo. Uradi nam neki mural na Dorćelu. Nešto, ajde. Da. Do početka maja. Rokovi, okej, okay, struktura, dobro. Okej, dobro. Kad smo kod strukture, ajmo da počnemo. Ajmo. Krećemo. Ajmo da od... Najduži uvod ikad, dobro. Jeste, da. Okay. Ali dobro, mislim, uvod? Lepi uvod. Jedno, 20 minuta. Pa dobro, ali vidite a kako je lepo. A nismo rekli da nas ljudi podrže na Patreon i na YouTube-u. To se da. Kao ne govori u podcastu. Što se ne govori? Ja ću da kažem. Ako želite sve ovo da preskočite, imate dole na YouTube-u ove čeptere. To se ne govori. Nemoj da govoriš, subscribe. Nema razloga da se preskače. Pogledaj kakve sve nemaju divne ljudi, stvari su o nama saznali. Nemaju vremena ljudima. Ma nije, ali evo, mislim, u ovim, iako je to uvod da pričamo o prijateljima, imamo i giveaway, on dobije jedan on i drugi. I, stvarno je lepo. Nema jeste. Razloga da se preskače. Ja bih ovo preskočio da, dva puta, ljudi, da kažem. Ljudi, ono, nemojte preskočiti uvod. Ja bih se čak prijavila i za najluđi način da kako sam uspavila dete iako nemam dete, ali... Možda lažeš, pazi ovo. Niko ne može dokaže da sam ja stvarno to tako uradio. Ne, ugradio. Toliko nam je sve lepo i nekako ima smisla i divno je da prosto kreota da se bilo šta preskoči, stvarno. Dobro. E, ajde sad kad sam već postala emotivno da krenemo sa serijom. Rasplačeš ovde. Da, ajde. Serije. Serije. Uvek počnemo od serija. Meni se čini da ljudi najviše vole da slušaju serijama. I tu, ja mislim, kad čitamo one komentare, tu najviše preporuke imamo za serije. Tako da je onda ok da počnemo od serija, hoćeš ti Nenade. Ja?
Okej. Okay. Hoćeš ja da počnem? Ovo i mogu ja da krenem. Ne, prošli put je kretala svaki krug Elisaveta, pa da ne bude uvek tako. Može, hvala, može, evo, krenut ću ja. Ja ću da pomenem jednu seriju koju smo nekako propustili da pomenemo, a pominjali su je posle ljudi u komentarima. Ja sam gledao kad je izašla u pitanju The Morning Show na Apple TV-u. Mm-hmm. Ide. To je serija koja ja, nažalost, nisam stigao pogledam drugu sezonu, pogledao sam prvu sezonu, ali na osnovu toga mogu stvarno da kažem da je super serija. To Steve Carell? Jeste, Steve Carell, Jennifer Aniston. Reese Witherspoon. Jeste, baš je super, super je glumačka ekipa. Ne mogu da se setim sad još jednog njihovog kolege koji je tu jedno lice sa TV-a koji isto izbriljirao u svojoj ulozi, ali stvarno cela postava je odlična. Govori se o toj jednoj televiziji koja i onako ima svoje probleme kao i svaka televizija neka tog nivoa u Americi i u jednom trenutku dolazi do razvoja priče u pravcu da je Steve Carell tu nešto seksualno uznemiravao neke koleginice i kreće potpuno tu sve, naravno, pošto je Amerika, da se raspada. Njega canceluju, naravno, onda se bave time kako se ponašaju oni unutar televizije u odnosu na njega. Nije nekakva komedija, to je ozbiljna serija. Jeste, mislim, i duhovito, ali mislim, nije ima, to... Ima i duhovitih momenata, ali generalno, ajde da kažemo, kao neka kombinacija drame i komedije, gde je više naglasak na nekoj drami. Mm. Ja ne znam da li Steve Carell može da napravi nešto što je kao da ozbiljno bude. Može, stvarno je dobro. Zato se pitam da... Pa da, ali vidiš i dalje ima detalja komedije. Mislim da ljudi kad ga vide automatski... Ali on se malo pojavio. Ali znaš šta, da, stvar je u tome što ja koji sam baš fan Steve Carella, obožavam ga i gledao sam bukvalno sve što izbacio i kao imaš ta očekivanja kad kreneš da gledaš i ovu seriju da će u nekom trenutku kao da bude šale i pošalice. Ali nije, stvarno je uspeo da napravi otklon od svega toga što si gledao ranije, takva mu je uloga i on je to baš onako super iznao, ali ja bih tu pohvalio i Jennifer Aniston koja je perfektna, znači nju ljudi ne kapiraju, odnosno nije ne kapiraju ozbiljno nekako čini mi se često, jer ono često imate neke malo onako limunadice. Poigrala i ona u 100 komedija. Jeste da i malo je prihvataju tako nekako zdravo za gotovo, ali stvarno je ovde odlično je i tačno je oslikala taj karakter koji igra. Ona je, mislim, samo da pojasnim, njih dvoje su bili kolege u emisiji, znači njih dvoje su zajedno radili emisiju i onda se tu, kad se ovo sazna, kreće tu priča o tome kako se u stvari oni tu ponašaju prema celom tom problemu, kako se ona postavlja, gde su sad granice u njihovoj komunikaciji, odnosu prema njemu, jer ti kao javno moraš da se ogradiš i da se distanciraš, šta radiš privatno u odnosu na njega. Tako da, ona je onako jedna diva zvezda i ima te svoje onako momente, ali opet je uspela nekako da uozbilji skroz tu ulogu, iako je uloga napravljena za nju, da ona to bude onako površna zvezda neka televizijska, sa svim klišejima koji idu s to, ali ona je stvarno tu ulogu odigrala fenomenalno. Super je zato kako i način o koji tretiraju uopšte ideju cancel kulture. Mislim, ta serija je izašla vrlo malo posle svih skandala koji su bili u Hollywoodu i generalno Americi. Posle Me Too-a. Pa da, i onda pitanje kako sad ti... stvarno na jedan vrlo širok način preispituju cancel kulturu i generalno muškarce u toj industriji, taj neki jedna scena kad Steve Carell priča sa onim kao nekim kolegom koji je kao zapravo kao seksualni predator, a koji je samo u vremenu u kojem je nešto bilo okej, a sada to više nije okej, i razgovor njih dvojice kao ko je gori. Jeste, da, oni da, pričaju, da, pričaju ko je gori i Steve Carell zapravo tu ne može da veruje kakav je. Ovo je istinski gad. Da. Znači, istinski gad od čoveka. Steve Carell koji nije, ali eto, desilo se to, uradio je nešto što nije trebalo da uradi, napravio je problem sebi, On je cancelovan, a ovaj nije. Ovaj nije, da, ovaj sad prosto, znaš, kao imaš taj razgovor između njih koji se ne završi baš lepo, ali generalno stvarno je super serija, mislim, baš čekam da pogledam drugu sezonu, da vidim kako će se razvija, jer su baš odlično su postavili prvu sezonu kao temelj za ono što će tek da se razvija radnje, jer sad u
nekoliko pravaca se grana radnja na kraju prve sezone i sad baš je onako gde će da odu dalje, to je onako. Mene zanima koliko je teško bilo da Steve Carella kreneš da gledaš kao nekog dramskog glumca, mada opet dok si ovo pričao sam se setio kako smo Jima Carreya bez problema prihvatili u Trumanovom šovu. Pa i Matthew McConaughey. Mislim, kojega si gledao kao seksi beach boy-a, a onda si ga gledao kao raspalog detektiva. Ja ga i dalje gledam, ali pa, seksi da, raspalog detektiva. Kako je lepo raspalo. Pa nekako, znaš, da, jeste to malo i do nas, ali mislim da stvarno veliki glumci mogu da naprave tu transformaciju, da te ubede da su oni sad to Adam što Sandler. Gleda. Pa, na primjer, da. Tako da, da, mislim, ja sam isto to malo se pribojavao, pošto je Steve Carell, kako će to da, da li ću da ga sve vreme gledam kao, jel, Steve Carella? Čekaš neku foricu. Da, da, kao, sad će Michael da... Malo su oni tu napravili foru i sa izgledom, malo je on promenio tu izgled i drugačiji izgleda, verovatno možda malo i da bi prilagodili izgled toj ulozi, jer on je sad, jel, popularni voditelj, ozbiljan je u tom svom poslu, ozbiljno je dobar u svom poslu i onda malo su i tu napravili distancu što se tiče izgleda samog, ali generalno, stvarno, cela postava je fenomenalna. I samo da pomenem, to je inače, ja mislim, Reese Witherspoon, ona je producent i toga. I ona u posljednjih, ne znam koliko godina, radila je Big Little Lies, radila je sad Morning Show, ima neki svoj book club i otkupljuje bukvalno prava od autora bukvalno je napravila cijelo i mislim, ludilo šta je žena izgradila. Ona je milijarderka. Da, zato što je ona... Pravna plavuša, ladno je. Da, otkupi i onda najzanimljivije, koja se u tom njenom book clubu najviše čita, uzima i od njih pravi filmove, serije pomenemo i njenu ulogu, nju sam zaboravio, ali potpuno i ona fantastična, zato što je ona kao mala novinarka iz sa lokala, koja dolazi kao sad da se oproba na toj velikoj televiziji, vrbovali su je kad je to sve krenuo, taj haos, i onda kao imaš, pratiš i njenu karijeru kroz sve to, kako prolazi kroz celu tu priču i njene nervne slomove i sve ostalo, ali stvarno i ono fantastična glumica. Ja nisam toliko obraćao pažnju na nju ranije, nekako mi je baš ušlo u fokus sa ovom ulogom i sad u posljednje vreme sam dosta pogledao nekih njenih... Se ja tripujem ili nje godinama filmoseri. Nešto nije bilo u fokusu ili sam ja nije, propustio? Ja, pa glumila je ono za žena Johnnya Casha, Judy, je li tako beše? Tad je bila i nešto nominovana. Ali to je bilo pre 10 godina. To je bilo davno, Davno. Onda je krenula, ja mislim, više na te serije i prvi, ja mislim, najveći projekat jeste taj Big Little Lies sa Nicole Kidman, Laurom Dern i još... Ušla u lovu, sa ovim knjigama. To je inače genijalna serija, tako da ako vam se svidi Morning Show, možete pogledati Big Little Lies, stvarno je... A kao Rihanna što je prestala da peva ili ušla u lovu. Ili kao Gwyneth Paltrow što je postala neka milijarderka, što ima čitavu liniju proizvoda raznih. Sveća koje mirišu na njenu... Ima i sveća, ali on ima neki šop, to je neko ludilo što ona sve radi. Mislim, ja sam slušao nju, ne znam u kom podcastu, baš otprilike. Misliš kao ova... Svi oni uzmu i razgranaju biznis. Da, ova kao nestala, čime se bavi, čega li živi kad ono međutim... Rastura, da. I ova Jennifer, kako se zove? Ova glumica... Garner? Ne. Ne mogu da setim kako se zove. Uglavnom ima liniju onih proizvoda koje su kao spandex. Aha. Koje ti prave body shape. Pa jeste da. Bolji, ona je isto milijarderka sada. Pa i Jessica Alba ima neku liniju kozmetike i tih stvari. Za bebe, organski za bebe. Ovo isto nešto. Jessica Alba, na nju sam mislio, Jennifer. Na nju misliš, da, ona ima to. Osta kao neke pijene asocijacije. Da, bukvalno sve sam pomešao. Pa ima to prirodna kozmetika i te stvari kao za bebe i to. Hoću da vam kažem da to i mi treba da osmislimo nešto, da konačno uđemo u neku lovu. Treba neko nas da postane jako poznat i onda da samo nestane i da ode u nešto 15. Što nismo već kao poznati. Ajmo da ulažemo u nas. U mene. U mene konkretno. Ne. Htela sam više pošteniju ideju. Ajmo da se iscimamo za sve, da krenemo da gradimo priču. Ko se prvi zapali i postane planetarno poznat i odvratno bogat, skuplja ostatak i svi živimo kod careve. Može, dobra ideja.
Svi uglavnom se trudimo jedni za druge. Ovo je kao na 20 godina mature. E, ajmo za 10 godina ko uspe da povuče nas sa sobom. Uglavnom, ja sam mislio da, je to, da se to podrazumeva. E, izvinite, da. Nena, okay, da prekidam. The Morning Show, znači, odlična serija, traju epizode po sat vremena. Za 2 sata, dakle, Morning Show. Slušajte. Ove, traju epizode po sat vremena, ali stvarno nije radnja koja će da vas mori. Ono, gledite je bez drndanja telefona i ostalog. Stvarno ono, treba da se prati pažljivo. I super je serija. I evo, sad sam našao iz Googla sam ovog glumca, ovaj koji mi isto na pameti, Billy Crudup se zove. Fenomenalni lik, on glumi tu jednog od tih likova sa televizije i on, njegova uloga je tu kao, jel, da zastupa, ne znam, upravni odbor, akcionare i sve ostalo, ali istovremeno ima kao ovaj i jak zaštitnički odnos prema novinarima, prema ljudima koji stvarno stvaraju program, i on je često tu negde onako na liniji, malo tamo, malo vamo, ali generalno ovaj je lik koji kao nemaš tako često takve likove u industriji. On je tu onako malo štiti ih od odluka menadžmenta, jer ovi gledaju samo cifre i ne zanima ih ništa drugo, a on je opet tu malo, ono, ima tu ljudsku stranu, ali pritom ljudsko lice korporacije. Tako je, da, ali stvarno je fenomenalan glumac. Ja sam ga kasnije gledao još nekoliko filmova i baš mi je ono neverovatno da ga nisam zakačio ranije, ono, jer stvarno ono, svaku ulogu koju sam pogledao je fantastična. Tako da, eto, sve preporuke za The Morning Show. A čekaj, odlično. Druga sezona još uvek nije druga izašla? Druga serija je izašla. Izašla je, da, aha, samo što ja nisam stigao da je pogledam, ali ovo, i da, ima druga sezona, ne znam, mislim da je u planu, valjda treća. Super. E pa cool, ko će sledeći? Hoćete, evo mogu ja. Ajde. Ovako, serija koja je već, ono, par podcasta želim da je spomenem i u komentarima se mnogi preporučivali, serija se zove Only Murders in the Building. Mhm. Ne znam da li gledao neko od vas. Ja nisam to. Ne, ja, čula sam. Da, čuo sam i pominjali smo, mislim, možda i ovde, ali nisam je pominjali. Možda smo nešto usput, da, usput pominjali. Da, usput smo je pomenuli. Pa ja sam pogledao... Je li miniserija? Nije miniserija. Ima je, mislim, 8 epizoda po sezoni. Da, mislim da je 8 po sezoni. Ima 2 sezone, mada sam ja sad negde na polovini druge sezone. Meni je beskreno prijala, dakle, Steve Martin je noseće lice te serije i kogod je ikad voleo Steve Martina, ne znam ko može da ne voli Steve Martina, nekako... On se nekako podrazumeva. On se podrazumeva i znate šta je još čudno? Ne imaš pojma ko je? Znam, ali nisam nešto... Molim. Šta? Čekaj, čekaj. Tamo su ti vrat. Čekaj, se me zezeš. Napusti, ajde, podcast. Ima liko ovako strelu, pa onda sa druge strane mu se nastavlja strela. Najbolje fore ikad. Dobro. Kao da mu je strela probila glavu, to, takav mu je šešir, kapiraš? Kapiraš. S jedne strane ide strela, s druge strane izlazi. Ovo je takav generacijski sad šok. Jaz je veliko. Strašno, da, da. Dakle, Google, ok, ako... Je? Ne, ja ako, znam ko je, ali evo da ne bude da sam... Ako imate manje od 30 godina... Da, znam čoveka, izvini. Ako imate manje od 30 godina, blago vama s te strane jer ste mladi, ali s druge strane vi možda ne znate koji je bog Steve Martin i obratite pažnju na ovu seriju i na neke... Svira banjo. To da možda nije argument za ljude od 25 godina. Kao, dobro, imam ne kažem da je loš lik, samo nisam... Treba popularizovati banjo među mladim ljudima. Dragi klinci, jedan cool deka svira banjo, ima strelu u glavi. Mislim da ne zvuči baš kao, wow, kucam odmah. To mi treba. Ne, si opet umoran. Nisam, ne, pokušavam samo ti prodam Steve Martin. Ne, ali ja sam... Sa banjom. Ali... Da. Ali znaš kako lepo svira? Ne znala si mi ikada veliko razočarala što ti kao Steve Martin kao... Okej mi, ali nisam sada u fazonu, pa, wow, kakav far. Bolje reći ne znam legende, ko je, legende, nego okej mi, baš je ozbiljna legenda. Ja znam ko je, što da lažem. Pa ti misliš da ja klijem glavom da ja stvarno uvek to mislim? Lažem u podcastu, naravno. I obmanjuješ javnost. Pa jok, pa pišem za njuz. White lies, tako se zove, white lies. Elem. Steve Martin kod njega je nevjerovatno, prvo što se on ne menja, ja, on botox, fizički... Botox, i on se zeza na konto toga, ima baš, ali, dosta botoksa. Jel ima dosta, ali dosta, onda botox je baš dobar botoks, ni oni koji te ono napravi, pa, postelinu od faca. Moraš da imaš, da, mere u botoksu. On je isti kao 95. godine, identičan je. I tad je bio neki dekes, ono, čekaj, ali tad ima 70 godina, ili ima sad 100 godina, koliko ima samo godina? Samo je bio sed kao mlad. Jeste, da, rano je osedeo. Da, i naviko si na njegu. On je 40 i neko godište, ima 75-6 godina, recimo, i u super je formi, beskreno je šarmantan, i pored njega glumi još Martin Short. Njih dvojica su on, zajedno je, kao par. Već, o Martinu Shortu ne treba previše pričati. Čutimo, a? Evo, okay, da budem iskren, ja nisam to ime prezime znao, ali znam o facu, on je... Pa si našao mene ovde. Da, pa, šala, u svakom slučaju. Šala, malo. Tri Amigosa, ako si gledala. Što tri Amigosa, Chevy Chase, čekaj, Martin Short. Čekaj, sad će plaći da će kaže nisam gledala. Šta je Tri Amigosa? Nisam gledala Tri Amigosa.
Jesi gledala Musketare? Oh, dobro, ovo je baš sada najveći generacijski jaz koji smo ikad imali. Ovo sam prerastao u preslišavanje mene, šta sam gledala, šta nisam. Nije uopšte preslišavanje, samo sam jako razočaran. Ma, to možeš kući do dnes. Čekaj, vi na FDU niste na prijemnom imali tri amigosa? A možeš da pričaš o svom filmu ili seriji i da mi neki da živim 70. put? Ovo je uvod. Jako lepe digresije, veri mi. Odličan je film. Dakle, imali smo 80. godina Steve Martina i Martina Shorta u tri amigosa. Da. 30 godina kasnije opet njih dvojica imamo. To je, da, ciklično sve, da, ponavlja se istorija. Nemaš poštovanja prema starijima. Pokušaj da napravim neku paralelu koju bi ti razumela koliko je to super. Tipa iz... Steve Carell i kažem ovaj... Beverly Hills, ali ne, ti ni Beverly Hills. Rainn Wilson u ofisu i 10 godina ne može kasnije, ništa da prođe da toliko, znaš, ona nije bila rođena tada. Ne može ništa da prođe. Uglavnom, verujem, to je ludilo mozga. Znači, njih gledati, to je ludilo mozga. Ali, pored njih, za mlađu publiku, to je Selena Gomez koja glumi. E, to nju znaš. To je već nešto. E, da. Tako da u svakom slučaju... Pa vidjela sam slike iz tog, sa tog snimanja. Njih troje su kao neki tandem i onda idu. Jeste. I... Jako zanimljivo. Njih troje su neki tandem. Trio. Trio, pa znam da su nešto... Nisu tri amigosa, već je njih dvojica i sad umjesto onog trećeg lika. Mada bi Selena mogla da bude amigos. Zato niko ne želi da radi sa Chevy Chase-om. Mnogo je veliki govnar. Jel jeste? Ne da, da, jeste. Aha, no, uopšte nisam ispratio šta se njim dešava. Name dropping. Chevy Chase? Ne znam. Oh! Okay. Eksplodirat će ovaj podcast. Ajmo dalje, ljudi. Čekajte, ne možemo da budemo takvi kulturofašisti. Znači, okej okay, da neko nešto ovo, ne zna. Nemojte tako da se ponašate. Ovo je naše surovo suočavanje sa našim godinama. Da, zapravo, da, više zbog toga. Nisi ti uncool, nego mi smo matorci da. Kojima je jeste, to. Jeste, to je. Mi smo u stvari sad bumeri. Mislim, verovatno, ako bi videla čoveka, znala bi ovako, ali po liku, ali po imenu, ne znam, izvinite, šta sad? Ne pomaže ništa to što pričaš sada, nema veze. Džabe mi ove mladlačke majice, dajte me i neki, nije vaše vreme dajte neki vojni prsluk moje, i neku belu okay, košulju. Mi moramo košulje da nosimo i pulover preko. Vojni prsluk, definitivno. To ću ja u sledećem podcastu da bučem. U svakom slučaju, da se vratim, sad ja kao šore posle 20 minuta, dakle moja serija. Ali ljudi, čekite ono. Ja sam u startu očekivao da je to neka komedija, kao Steve Martin, ali i jeste komedija, ali nije samo komedija. To ono što mi se najviše dopada, što ja, baš smo pričali pre par dana, kad su u pitanju neki sitkomi, ja pogledam 2, 3, 4 epizode, ali često me ništa ne vuče i dalje, jer kao vidim, duhovito je, zabavno je, ali nekako nemam neku nit koja me često vuče, koja mi je potrebna da bih gledao seriju 5, 6 epizodu i dalje. Ovde je sjajna mešavina super komedije, ali to je u osnovi jedan krimić. I jako su dobro zamislili celu priču. Oni svi žive u jednoj fancy zgradi u Njujorku na Manhattanu i tu ima, ne znam, 10 spratova i oni se znaju izviđenja, njih troje, ono komšije su, ono, prilike su na dobar dan i u toj zgradi se desi neko ubistvo. I on pojavljuje se policije, moraju se evakuišu ljudi da je napuste stanove, vrši se uviđaj i onda se ispostavi da su svo troje, svi odlaze u tipu neki dal restoran pored, ispostavi se da su svo troje manijaci koliko prate neki crime podcast. Obožavaju da slušaju neki podcast gde rešavaju neka ubistva i neke zločine. I tu, jedan ti isti podcast? Jedan ti isti podcast. Okay. I onako neki small talk u skafu koji je večeras u 8 i nova epizoda kao stvarno ja čekam šta slušaš i kao shvate da čekaju novu epizodu istog podcasta i onda kako su svo troje naloženi na rešavanje nekih zločina, oni odluče da probaju oni da nađu koji ubica. Ali ne samo da nađu koji ubica, nego da dok vrše istragu da snimaju svoj podcast, da oni u real time iz dana u dan obaveštavaju svoje pratioce šta se dešava, kako naprave istraga. I to je onda beskreno zabavno i duhovito i ti zaista iz epizode u epizodu imaš te neke dileme stvarno onako, dosta imaš tu neke cliffhangere šta da se dešava. Ti praktično pratiš rešavanje tog slučaja. Pratiš istragu koja je ozbiljan zaplet, ozbiljan raspet, lepo je to osmišljeno. Izvini, gomila obrta, a sve vreme imaš neke sjajne forice. Ali ako oni sve vreme u podcastu govore šta su našli u tokom istrage, zar to nije da će sami sebi da zajebu istragu? Pa nisu oni inspektori, oni su bukvalno tri amatera. Pa znam, ali taj neki ubica iz zgrade
će da vidi na kom su oni njima tragu. Njima je bitno da oni saznaju da li njega ubio ta i ta osoba. Je sad, oni u hodu to u real time-u tumače, nije to možda skroz etički da su oni neki policajci, ne bi smeli, slažem se. Sigurno ne bi objavljivali. I policija tu i s njim ima kontakte neke i govorim da to ne treba da radi, da ne mogu sve to da snimaju, ali jako, jako je zanimljivo kako su to postavili i super su likovi, stvarno onako, pritom je Steve Martin neki mator i glumac koji je bio velika zvezda u mladosti, koji glumi nekog policajca u nekoj čuvenoj seriji tipa 70. godina, koji tada je on u senci, otprilike živi od stare slave i svi ga znaju samo po tom liku i on je onako smoren. I onda se u jednom momentu, mislim, nije neki veliki spoiler, u jednom momentu kao dobije poziv da će da se spravi remake te serije, on je sav naložen i onda saznaće da glumi Dal Ujaka, tog novog policajca i slično. Dok je, ne znam, ovaj Martin Short, stavi mozak, dakle on je neki matori reditelj. Tako da su sjajni likovi, super su to njihovi odnosi i stvarno ono što mi je jako zanimljivo je kako je zaista jedan dobar krimić gde zaista onako iz epizode u epizodu i ti pokušavaš da saznaš ko je tu ubica, kao neka Agata Kristi koja bi prošarao nekim sjajnim replikama i gegovima i svim i svačim. Zvuči dobro, da. I njihov stand-up, imaju zajednički stand-up. Nisam gledao. Pa da, mislim, baci pogled, mislim, malo je onako. Neki novije ili iz 80-ih? Relativno je nov, ali je toliko nekako old school i toliko je naivan na momente da je prosto simpatično kako njih dvojica imaju taj odnos, već ne znam je koliko decenije. Da, oni su bukvalno ono srasli. Da. Dobro. Da, to je inače na Hulu, tako što treba kažu gde, tako da nećete moći baš legalno da gledate u Srbiji, ali baš je dobra serija, vredi rizikovati. Marko uhapšen. Kod komšije sam gledao, nije moj. Ako hoće da ga uhapsi Hulu. Uhvatio sam Hulu od kod komšije. Ja sam stvarno hteo da vidim da li mogu plaćam Hulu i kažu da ne može van Amerike. Ne može. Ovi Apple TV još i može. Pa šta ćeš onda? Ko mora da se krade, kradi. To je tvoj moto. Pa jeste. Gledala sam par serija. Prvo sam pogledala Wednesday, zato što me interesovalo kako to izgleda, jer si se referisao na Harry Pottera i ja sam bila u fazonu, baš da idem sad. Prva stvar koju mogu da kažem... Da je Harry Potter smešan, odnosno na Wednesday. Ne, prva stvar koju mogu da kažem, ona serija uopšte nije za decu. Ja sam se toliko Wednesday uplašila par puta. Pa si ti dete. Čega si se uplašila, izvini? Nije to toliko bilo napeto u par navrata. Čekaj, pa nemoj zezaš. Majke moje. Si gledala Adam's Family kad si bila mala? Jesam, ali ova serija konkretno onako vrlo gradi. Ja moram da pitam, Adam's Family, kad smo mi bili klinici, bila je ona stara crno-bela na TV politici. Je li bilo među vremenu još nekih Adam's Family? Bio je film kad je MC Hammer radio muziku, ali je li bilo nekih serija između snimljene? Zar nije bio onaj film sa Angelicom Houston? Da. Bio onaj film što je MC Hammer radio soundtrack 91. druge godine. Možda je to. Aha, a to je bio film, to nije bila serija. Film. A išla je serija kad smo mi bili klinci, a to je bila crno-bela iz 60. godine. Pa bio je, da, ja sam, mislim, može pričati ovo i dalje, pa ću samo da izgooglam, pošto ima umeđu vremenu, samo Kristina Riči, ja mislim. Da. Aha, ona je igrala sa Angelicom Houston u filmu. Ali ona je bila Sreda, a sad je Sreda neko drugi, ova mala, kako se zove? Ortega. Da, Kristina Riči ima koliko, 50 godina. Jeste, ali Kristina Riči isto igra, mislim. Da, i ona igra ovdje. Da, nego ne bih htjela previše sadržan, samo da kažem da definitivno nije za decu. Spavaš sa upaljenim svetlom. Čekaj, kako, to je tvoj sud ili je stvarno nije za... To je njen doživljaj. Da, moj doživljaj. Zato što deca gledaju. Deca masno gledaju, mada kod Sare u daljenju drugi razred ima neke devojčice kojima roditelje ne daju da gleda. Ali... Ali ima ono upozorenje, lupam sada 10+. Te, ja se ne zajebavam. To kad se zajebavaju s tim čudovištem i tako da, mislim, ti znaš da je to čudovište, ali to izvini, ne postoje. Ali izvini, čekaj, ali Harry Potteru imaš ono... Jeste, i Harry Potter je tačna doza sekiracije koju ja mogu da podnesem. Znači, ja pričamo o deci ili o tebi? Ne, znaš šta, razlika je u tome što je tebi kao, a Harry Potter je više fantastika i to je neki nivo ono straha koji ti možeš da podneseš, to je strašna stvar, da. A ovo je više horor. Ali ovde je i ovde magija, mislim, nije ovde realno. Mislim, jeste magija, ali vuče na horor više i na gotik, ono fazu. I kad ulazi one napuštene kući, kad se čuo onako, ja stvarno, iskreno vam kažem, sama sam se sebi čudila, sedim sama kod kuće, mokre mi ruke od ono nervoze. Majke mi moje. A čekaj, ti nisi gledala horore nikad? Ne.
Okay. Znači, ja jedini horor koji sam pogledala u životu, koji su me naterali, zato što je bila neka opaklada, neka glupost, još u Kragovicu nešto, i Orta kao, e, sad ćeš da pogledaš ona testera, na primjer, šesti deo, tako nešto, kad počinje film tako što ona iseče sebe da izvadi ključ, da od ključa nešto da izađe. Dobro, to je... Ali taj film sam pogledala ovako, znači, ono, gledam dok se to misliš, dešava. Misliš, nisi pogledala? Pa da. I ne mogu, mene to stvarno mnogo, dobro, mnogo pa ne, uznirava. Ja razumem to skroz. Ne znam da li mi je teže ovo da ima krvi i sakaćenja ili ovi psihotrileri, psihodrame, horori, gde neka senka tu se dešava. Meni to je bilo strašno. To kad nekog kolje, kasapi, gadno je naravno, ali nije da me to ono što proganjalo. Ono kad sam bio mlađi, te neki duhovi u snovima, neka sablasna deca, to je ono baš. Pa jeste, zato što nekako, ja stvarno sam vazda nasekirana. Meni uopšte ne treba neko da mi otvara nove dimenzije u glavi za ono brige. Pa ne znam, ali vidiš, meni je recimo Wednesday bi bilo izuzetno zabavno da gledam. Baš mi je onako zabavna serija i super ima tih nekih ono crnohumornih fora i jako se brzo sve dešava. I dijalozi su jako dijalozi su dobri. I meni je sve to, uopšte mi taj horror moment nije bitan nekako. Ne znam kako ti objasnim, ono, baš mi je... Ovaj zabavno da gledam. Meni je stvarno baš bilo zabavno i pogledala sam za 2-3 dana sve, znači super sve, ali da mi je bilo frka, bilo mi je frka, tako da definitivno nije samo nije za decu bre, ja ono ne bi smela detetu da puštam. Majke pa nisu, mislim trguju se. To je na detetu da odluči. To je na detetu, da, ne. Imaš te scene kad ako im je strašno. Imaš te scene kad se trgneš, mislim ja se trgnem, ali to nisu scene koje me plaše ili koje njih plaše što se trgle, ono, tako da mislim nisu pa zavile to da ne mogu da zaspem ono uveče nakon Wednesday-a. Dobro. Okay. A inače je dobra serija. Inače je super serija, samo da potvrdim, nego eto samo mali komentar odnosno. Jesu, da to odgledaš do kraja. Pa gledala sam do kraja. I gledat ću i sledeću sezonu. To je to. Sezona sada. Mislim, jeste frkica, ali ono, mogu Jen da... Jen Ortega je mnogo dobro u toj ulozi, stvarno. Jeste, ne super. Ne znam da li su mogli bolji casting da naprave ono, za što se nje tiče. E, sad, druge dve serije koje sam tela ukratko da preporučujem, neću mnogo da davim. Prva je ozbiljnija i meni jako draga. Počela sam da je gledam za vreme korone, zove se Afterlife, to je Ricky Gervais pisao. Okay. To još nisam gledala. Da, u biti je priča o čoveku ko... E, vidiš, na primjer, meni je to, znam o čemu se radi i nikako da počnem jer mi je mnogo stresno. Emotivno stresno. Jeste užasno emotivna serija, dakle priča je o jednom čoveku koji radi u jednom maloj redakciji koja radi neki časopis koji piše neki mali sitni pričama. Da, novine, lokalne da. Novine. Glavni što su cijeli priče je da njegova žena preminula, bila je dugo bolesna i mi njega sada vidimo kako on živi život potpuno, mislim on je onako dosta užasno mračan, ciničan, razočaran, ali vrlo realan. Ono što su stavovi Ricky Gervaisa u stand-upovima, samo ovo nije... Ali ovo koliko god da je užasno tužno je zapravo i vrlo smiješno, kako obično život je biva. Ja verujem da biva. Jeste tako, nego me to sprečava da krenem da gledam taj moment. I meni iskreno na početku malo zasmetalo to što u dijalozima nekako igra i Filomena Kank. On je uvek crni tu i uvek nekako pokušava da na ono cinične odgovore razjebe sve i sve predloge i zašto bismo to radili, pa kao lepo je da se nađemo da jedemo zajedno, ali zašto bismo jeli zajedno, mislim to je sad neke forme od ustajanja svega, međutim ti zapravo kroz seriju ima dve sezone koje sam ja pogledala, treća je sad skoro nešto izašla i zapravo vidiš koliko ono ljubavi za život ima tu i kao topline i lepote, iako je njemu toliko teško da onom trenutku želi da se... Da, on je zapravo htio da se ubije, ali jedini razlog što se nije ubio što ima psa. Da. I onda to je taj jedini motiv da nastavi da živi i da, i kako serija odmiče, on nekako pronalazi neke stvari. Da, neke u suštini... Stvari. Kao John Wick. U suštini... A njemu su ubili psa, a ovdje je živ pas. I nikomu nije ubio ženu, žena je umrla. Tako da nije baš kao John Wick, ali okej. Okay. Nije ni blizu John Wick. Ako bi mogli ukratko, ukratko da objasnimo osveta, seriju... Osveta, jel' savjeta? Jeste serija koja se bavi bukvalno pronalaženjem razloga da se živi u danas. Ne znam, ja moram ti kažem, ja sam pogledao prvu sezonu i na drugoj sam stao. Meni je prva epizoda te serije nešto možda najbolje što sam gledao ikad. Ja sam se istovremeno dva puta rasplakao i umirao od smeha. I to mi se nije nikad desilo da je u roku od 5 minuta mi krenu suzi i da krenem da se onoga, da me boli stomak koliko se smem. Ali nekako mi je delovalo da su druga, treća i ostale epizode nekako da je on postavio što je imao u prvoj epizodi, da je ostalo negde
ide na tom talasu. Nekako mi ništa novo nisu donele. On je smoren, on je cinik. Misliš, ispucao je glavne dute pa odmah. Pa ispucao je sve što ima da kaže, već tu rekao i dalje to žvako i on to lepo žvaće. Ali nekako pa, nije mi ništa novo bilo. Upravo, da, da. Meni je, to sam ono što se rekao malo prije, meni je smetalo to zato što je on uvek u tom smislu isti. Ali ono što su drugačije, ono što kako bi rekla, što čini šarenolikost cele serije, jesu ti drugi likovi koji su užasno živopisni. Oni poštar beše ima da, neki. Da, i on njegov brat i oni koji rade tamo, onaj njegov ortak i ljudi koji oni intervjuišu za te lokalne novine, zapravo daju, kako bi rekla, boje toj seriji i njemu razloga da pronađe... On je zapravo našao super način kako da postavi lik koji može bude govnar kakav često on jeste. Pa da. Kao njemu da. Umrla žena, on će se ubije i kao ne može se ljutiš na njega ako on bude totalni govnar prema kolegama, prema komšijama na ulicu, se, da. Jer kao on je čovek koji ima jako težak život. Pa to je njegov često koristi taj trik, da je on neki govnar na koga ti ne možeš mnogo da se... Ne, nije govnar, nego da je on iz nekog razloga poseban, kao u ofisu britanskom, on je taj lik, on je Steve Carell samo mnogo jeliko, ciničniji i mračniji, znači jeste neki tu govnar koji kao može da... Ali je u isto vreme i glupak. Ali tako on da ne ovde, možeš da ga... on ovde sve što kaže, kao i u onom njegovom stand-upu, mislim i u drugim, ja sam gledala možda jedan, dva, on ti toliko dobro razloži zbog čega on to misli. Da si u fazonu kad to čuješ, pa mislim nije da greši. Samo jebi ga, ja ne mogu da živim tako s tim jer bi se verovatno roknula. Ali on za sve što kaže ima smisla kao... Vidi se da je dosta čito. Je, da, vidi se da je dosta čito. A znate da on bio, možda ne baš pop zvezda, ali da on imao muzičku karijeru? Da, on imao neki boy band, valjda. 80. Ili... godina, neki elektropop nešto, na tragu, ne znam. Neću kažem Depeche Mode, ali taj neki fazon. Bili su na MTV, imali su neki single i bili su relativno popularni. I to je puklo i onda je prošlo dosta godina dok se on nije vratio na drugi način. Da, sad kad ste pričali, izvini, to kao da je govnar, ali eto, izdešavalo mu se svašta, pa kao ima neko opravdanje, a ovaj ovamo ima, kao ima to da je čudak. Palo mi je samo na pamet da se podsjetim i te serije, možda ću da pričam i o njoj u nekoj od narednih epizoda, ali sad ste me podsjetili bukvalno na tu seriju. Ne znam koliko je, da li ste zakačili uopšte, zove se serija Eastbound Bound and Down. Jo, jes. Ja nisam. Je, ali Viktor me ne ohrabruje. A ne, to je, ja volim, tako je. Natalas ovoga što ste rekli, znači da. To je serija o jednom bejzbol igrač koji je propao, Kenny Powers se zove i on je samo govnar. Da, on znači, je bukvalno torrente. Fazan. Da, nema, znači nemaš opravdanje, on je samo propao u svom poslu i nema to ali čekaj, kao... Ali čekaj, torrente je gotivan govnar, on je samo... Ne, ovaj... Ja mislim da, ne znam ti, ali ja sam ga mrzeo celu seriju. Ne, nije. I sad ga mrziš. Ovo je namerno je napravljen tako da nemaš ništa gotivno. Apsolutno, nemaš čak ni da ga zagotiviš. Da, nemaš čak taj moment kao nešto... On je glavni lik. On je glavni lik. Jako je teško napraviti seriju da je glavni lik toliko antipatičan. Ali ovo su uspjeli su... On je pisao, ja mislim. Da, mislim, i generalno je dobra serija, znaš, samo što ti imaš sve vreme to jebote, da li si realno, razumiješ ono, znaš, kao... Nemaš čak ni taj moment to kao, eto, desilo mu se nešto jer ovome se nije desilo ništa toliko strašno, samo je ono, karijera mu je pukla i sad on, znaš, ima izbor da nastavi, da radi druge stvari, da šta god, ali on, ono... Samo su ga preterali u svakom smislu, mislim, namerno. Jeste, ali... Komedija je ono smjera. Da, komedija je. Komedija je, da, ali možemo ono, detaljnije pričamo, samo je podsjetilo ovo što ste pričali sad na njega. Ali, ipak, mislim, Ricky Gervais ima neke ono, kako bih rekao, iskupljujući moment. Ovaj nema, nije blizu. Ovo. Ima i da i prosvetljenje, ima opravdanje. Da, to što kažem, ovdje fali taj moment. Neke, da. Ima ta neka žena, udovica koja sreće na groblju s kojom kreće da priča i oni razvijaju neki odnos. Tako da ima tu raznih momenta koje se menjuju, mada je meni neko, bila mi je prva epizoda suviše intenzivna, da posle sve ostalo mi nije bilo ni upola toliko dobro. Pa kao John Wick. Kao John Wick prvi deo. Vraća se na to. Ja sam pogledala do kraja i drugu sezonu i sad sam počela treću, stvarno je topla preporuka. Ima u svakoj epizodi razloga zbog čega da je pogledate, posebno u tim scenama sa ljudima iz njegovog tog mesta, sa ženom na groblju i sa Ćaletom u bolnici. To je toliko, znaš ono, plače jer mu Ćale umire, ali isto vreme je toliko smešno zato što je Ćale dementan i onda mu postavlja neka pitanja i to je ono zapravo što je
pričao, opet ću se vratim na taj njegov stand-up, te momente kada se najduhovitiji, najluđe stvari zapravo i dešavaju u nekim tim najtežim mm-hmm. trenucima, kada je da. Sahranjivo majku, šta se dešavalo mm-hmm. u kapeli, ili sad kad mu u ovoj seriji jel te otac umire, šta, koje su priče koje se pričaju. I meni se to baš jako svidalo, nekako životno je, možeš da se relatuješ sa time 100%, može i da ti malo da te zamrači, naravno, zbog njegovih stavova, ali s druge strane, baš kroz prizmu tih drugih likova ti možeš da pronađeš stvarno čitav spektar ono lepote života. Tako da, eto, topla preporuka. I to je na Netflixu. I to je na Netflixu, jeste. I kratko ću samo, morala sam pomenem zato što sam shvatila da zapravo postoji dosta serija koje su me nervirala, nastavila sam da ih gledam. Ti imaš taj fazan? Imam. Prošle godine sam gledala neku limunadicu serije koja zove Sex Life. U suštini priča je o ženi, majici dvoje dece koja živi u predgrađu, koja se, profesorka na Harvardu psihologije, koja se u onom trenutku seti svog bivšeg tipa, sjajnog seksa, tu su soft porn scene, samo puca, njene dve ortakinje iz isto predgrađa i način na koji žene udate sa decom ili jedno, dvoje, nebitno je, u nekim kao načelno srećnim brakovima, kako one zapravo posle toliko godina percipiraju seks i generalno strast, kada strast u braku zamre. I ima li žena uopšte pravo da ne odbaci svoju seksualnost u tom smislu i da ne pristane na to srećan brak i predivnu kuću u predgrađu i da prosto želi da bude živa i poprilično, izvinite što ću reći, iz... ali rekla si. Ali rekla sam. I ja ne bih da kažem, ali ikad. I sad mislim, ovako kad se postavi, ja sam to gledala stvarno kao neku... Čekaj, ono, to kao drama neka. To je... Ima i komedije malo ili... Ima, mislim, nema. Komedija diše drama. I ja sam to onako gledala vrlo površno i smatrala sam da je serija površna. Međutim, izašla je nova sezona i druga i... Ja sam bila u fazonu, jebate, ovo uopšte nije glupo. Mislim, ono jeste postavljeno kao neka ono, limunada priča. Mislim, ona aha. sedi i mašta o bivšem jebaču. Mislim, aha. ali i tome šta će. Međutim, a je ona radi nešto ili samo živi u mašti? Ima afere neke? Ne smem da spojlujem. Znači radi. Vidi da je navučeš. Okay. Vidi koliko se kontrolišem. Međutim, u drugoj sezoni zaista se postavlja naš kao pitanje ženske pre svega spoznaje i toga šta ti želiš, čime možeš da živiš, bez čega ne možeš da živiš. Jer tipa kao jedna žena koja kaže, shvatila sam da u stvari nije tačno da ja ne volim seks, samo apsolutno ne volim seks sa svojim mužem. Znači, to je faktički serija koja uništava brak i porodicu. Ukratko. Sjebava tradicionalne vrednosti. Okay. Zapravo nije, zato što kad su ljudi normalni, onda i posle razvoda smo svi zajedno za stolom, nakon nekog sad vremena... Sad spojluješ. Jeste, malo. Zato to je teaser. Da, zato ali što smo normalni. Ali ne znamo ko se razvoja. Imaš jednu junakinju, koli se razvoja. I stvarno je okej, okay, znaš da se kao malo postavi to pitanje, je li ona najgora žena na svetu što je razjebala brak, srećan čekaj, brak. Čekaj, sad spojluješ, sad mislim ako je ovo... Pa ne, ali ne može da se ne provali to, sve okej. Okay. Tako da, eto sam zaboravila šta se kaže, prekine se. I to su žene koje imaju 40+. Uh-huh. Njih ne, jel da? Pa da, ona je glavna i ima dve drugarice iz predgrađa i jednu drugaricu koja su završila psihologiju sa njom na Kolumbiji, koja je feminiskinja, ono, solo, riba i tako dalje. I zanimljiv je i njen razvoj od toga da je najbolje biti sama i menjati partnere i tako dalje, do čega njen lik na kraju dolazi. Zato što, i svidjelo mi se zapravo što nema, nije kao otišlo samo u jednu krajnost, pa to sad kao feminizam, samo ovo. Ne, nego kao, ne baš, nije to kako zamišljate, nego treba i ovo, treba u stvari spoznati sebe i reći šta iskreno želiš. I uništi brak i porodica. I tradicionalne vrednosti. Ma je... Viktore, pričaš što je tvoja serija? Šta si gledao, a da nije John Wick? Gledao sam domaću seriju. Ne znam da smo pričali ovo mnogo... Ovo je prvi put da pričamo nečemu domaćem. Domaćih serija, a ovo je serija koju svi znamo i volimo. Znači, to je Južni vetar. Gledao sam ovu novu sezonu. Ja sam gledao sve od Južnog vetra što postoji. I kako ti se gledamo te koje je meni... Koliko ima sezona ukupno? Pa, to je dobro pitanje. Ja ne znam koliko ima sezona Južnog vetra. Jel se računaju filmovi u sezone? Ne znam. Jel oni film, sve sam odgledao. Jel oni film razvuku tako u serije? Je, tako je. Da, ili seriju skratinu na film. Ne znam šta se desi. Pa, šta je bilo prvo? Ali hoću da kažem da je, mislim da je postojala, na primjer, prva sezona
pa je onda bio jedan film zaseban, koji nema veze sa prvom sezonom, pa je sad ovo kao neka druga sezona. Kovojna akademija? Nisam gledao, ali verujem ti, verovatno je tako. Uglavnom, Južni vetar nije mnogo originalna serija, nije mnogo, kako bih rekao sada, ne pomera neke granice, međutim, jako je dobro urađena. Mm-hmm. Pa to je, da, mislim... Jesi gledao ti to? Nisam gledao, ali... Neko gledao? Ja sam gledala par epizoda. Ja sam gledao samo film, prvi deo, i to isto, bio sam baš prijetno iznenađen koliko je dobro urađen film. Da, Južni vetar, gas... Južni vetar gas, obožavam. Jesi poželao da budeš kriminalac? E, pa da, to sad svi pričaju, kao da li romantizuje previše nasilje. Mislim, kao i svaka druga takva serija. Znači, kriminalci su tu glavni junaci, jel tako? I ti kao navijaš za njih, jel tako? Oni da izbegavaju, tako to. Ali rekao antiheroji. Ali u isto vreme oni su vrlo velike psihopate. Znači, nekako ne možeš baš da kažeš strava, hoću da budem kao ovaj lik, sem ako nisi i ti psihopata. Sad ja ne znam. Pa dobro, to je supina svake serije tog tipa, mislim i Sopranos. Da. Ali imaš onaj moment, baš sam čitao, ne znam ko je to analizirao, kolika je razlika bila između recimo Rana i Južnog vetra, pričamo o prvom delu Južnog vetra, koliko ti u Ranama imao si te likove koje pogoduje film i to, ali mi se puca i slično, da. Ali vrlo je jasno u filmu određeno koliko je taj film na kraju tragedije i tebi je vrlo jasno što se njima dešava i da je vrlo jasna poruka, pa sad ako ćeš ti pored te poruke da se ložiš da budeš kriminalac, to znači si i tip neki psihopata. Pa da, imaš... Ali ovdje mi se čini, barem u prvom delu, da nije bila baš taj moment. Oni jesu kao u problemima, ali ipak je to loženje, ipak je to negde... Da, loženje, ali povremeno ti vidiš momente kod njih, kod glavnih junaka i kod Bikovića i kod ovog Baće i kod, ne znam, nija ovih ostalih, vidiš da jednostavno kao nisu dobri ljudi. Ne znam kako bi bolje rekao. Nije ono kao u fazonu, znaš, napravi neki potez posle kojeg si on malo kao... Jebi ga, kao ovo baš i nije... Ono. A zar on nije beš? Mislim, ovo nije cool. Ba, zar nije sam Bikovićev lik uvučen u celu tu krimi priču nenamerno. Ja se sećam da on nije baš... To je krenulo, on jeste neki sitni krimos i sad ti od prve sezone imaš da je on sitni krimos, u drugoj sezoni ili filmu, kako god, je kao na malo većem nivou i sad u ovoj trećoj sezoni je potpuno ludilo. Toko kum. To je potpuno ludilo, znači ova treća sezona, znači imaš i Ruse, i Amerikance, i Italijane, i Albance. Je li tu Eric Roberts glumi ili to da, sad neki? Da, to je to. Ali meni je stvarno drago da, mislim, sada da ne ulazim u dalje detalje, drago mi je da postoji to delo kao ozbiljna produkcija, mislim, samo da vidim po traileru koji sam vidjela, to vrlo su... Pristojno, vrlo i pristojno. I prevrtanje automobila, i ludilo lokacije, i da, dosta dobro, glumaca. Da, svakoj sezoni su proširili, mislim, toliko ljudi i ono naših domaćih glumaca su se pojavili. Dosta glumaca, solidna gluma, znači nema nekog šmiranja, nema ono što je klasično za nas. Nema recitovanja. Nema recitovanja, vrlo je realan, ne znam ko radi scenariju, ali vrlo je onako... Što je jako bitno, da. Dobar taj neki normalan govor. Da ne budeš u fazonu, ko govori ovako. Pa da. Fotografija, sve te stvari, da kažeš kao u fazonu, kao ono što se kaže, kao strana serija. Da. Pa dobro, da. Da sad, se ne zastide. Da, baš razmišljamo, mislim, to je malo što nam je ono kao ispušten kriterijum, toliko da si ti u fazonu čim vidiš nešto što je kao na nivou makar neke inostrane serije, ti si u fazonu ove do jaja. Ali poslije godina to bi trebalo stvarno, da bude normalna ali stvar. Ali poslije godina, mislim, zaista ima serija kod nas koje se snimaju, koje deluju onako da gledaš, da menjaš kanale, da ti deluje kao neka serija sa HBO ili Netflixa, mislim, i Besa, recimo, i postoje stvarno neke serije. Mislim, taj neki kriterijum koji smo imali, ono, 90-ih i početkom 2000-ih, mislim da ipak mnogo je sad dobro. I meni je, na primjer, Tajkun ostao u sećanju kao serija koja su bila u fazonu, wow, brate, stvarno dobro izgleda i pritom je gluma pa dobro, i skidala tu ekrana. Pa malo nešto u priči se otišlo u nekom trenutku, neke čudne pravce. Da, i Senke na Balkanu izgledaju prilično svetske, ovaj, kad sve pogledaš onako na gomili. Pa da, tako da hoću kažem, nije ovo izuzetak, mislim da to se dešava posljednje godine da imamo serije koje moram da kažem da oni ne beže od toga da to bude, kako bih rekao, malo stripovski, malo da se ide u nerealnost, što je meni strava, da ne bude ono kao sad moramo da ga napravimo realno, da bude hiperrealno sve, da. I sad ćemo mi tu da, ne znam, nija izmislimo da je ovo ovako i tako to. Tako da u nekim momente ide malo i u te... John Wick, da, ide malo i u te John Wick stilizovane momente, naročito kad se radi o DB-u, znači to, mislim, mnogim ljudima će vjerojatno biti i smešno to kad gledaju, ali ja mislim da je to upravo i poenta bila da ga toliko prenaglase tu
neku tajnovitost DBA, da to sada bukvalno izgleda kao John Wick, društvo koje se okuplja u tajnoj kući i oni kao vuku sve konce. Duboka država. Duboka država. Plus, što kažem ti, sviđa mi se što su ubačene sve mafije sveta sada u ovu treću sezonu. U... Čega, će biti nove sezone ili to? Pa ja mislim da njima dobro ide. Jel ima prostora, tiče... pošto mi deluje da su sve iskoristili? Mislim da... Samo da, mislim, tu, izvini, tu možda postoji opasnost da se pretvori u onu Casa de Papel, u preterivanju, da se ode dođevole, bukvalno. Pa da, Casa, da, da, moguće, možda, možda si u pravu, mislim, to je ali zamka, ajde da vidimo, što da, da ne. Mislim. Ajde da vidimo što će se desiti. Da... U cijeloj priči isto bio super taj komični element koji Baća donosi. Zato što, znaš, sve vreme su namunjeni, sve zajebano, gudra, pištolji, jurimo da, se, sve, da. Imaš ovu budaletinu, razumeš, koji je kao on jeste krivac, a napravio takvog lika da je usputi budaletina da se ono stvarno smeješ. Jeste, jeste, ima jako dobrih fora ima Baća, odnosno ne fora, nego kao jako dobrih zapažanja iz ugla nekog ko nije naročito bistar. Eto, ajde, tako da kažem. Tako da, ovaj, i, eto, to je, opet da se vratim na scenariju. Scenariju je prilično, da, prilično to dobro. Se, to je na RTS-u išlo, tako? Na RTS-u ima na... A to je na RTS Planeti. Ima sad. Na RTS, streaming servis RTS Planeta. Oho, epa, dobro, lepo. Nismo nikad pomenuli do sad. Eto. Vidiš? Opa, nema na čemu RTS Planetom. O tim nekim stranim produkcijama reklamirate, a niko domaće da kupi. E, ovo je patriotizam. Viš kako je počeo da priča kao ovo je patriotizam. Samo priča o tim nekim stranim produkcijama. Ja pričam ko ćuta. Planeta... Ne, ne, ima pištalj, oni sada... Južni vetar gas. Južni vetar gas, da. E, pa dobro. Planeta gas. Ova sezona se zove Južni vetar na granici. Eto, to je. E, pa dobro. Razumno. Lepe smo preporuke ovaj, dobili, sve će ovo da gledam. Bilo je baš rolika da nije bilo nekog SF-a, sad bilo je horora Wednesday. Da, da. Ja vas sam ga preživao. Super preporuke, stvarno. Ovde u Južnom vetru nema SF-a. Nema. Ali dobro, u novoj sezoni, ko zna. Da, u svemiru dobro. Se dešava. Biković beži na Marse, ukroje gudru neku greškom. Hoćemo na filmove. Ja? Hoćemo ajde. Na filmove. Hoćeš ti, Nenade, onda. Ti si u ovom podcastu ni prvi koji otvara kruk. Ajde, mogu ja da krenem sa filmovima. Mislim, ja sam pogledao masu nekih filmova, tako se sad nekako namestilo. Gledao sam jedan film koji sam pokušavao da ono kao vidim negde da se pojavi na nekom streamingu, međutim na kraju sam ga gledao na televiziji, na Sinestar TV-u, oni su ga emitovali, zove se Fall. I to je onako prilično kad pogledaš jednostavan zaplet, dve tinejdžerke, influencerke, ovaj, hoće da odu na neki, ne znam kako se zove, toranj napušteni televizijski koji je visok, ne znam, 600 metara, duplo je više od Eiffelove kule. Hoće da odu na taj toranj, da se popnu tamo i da naprave neke super snimke, ono, slike i šta god. A sve to rade zapravo zbog toga što je, pošto se oni inače bave nekim kao ono, alpinizmom, planinarenjem i tim stvarima, desilo se da ovaj, su poginuli na, to jest dečko jedno od njih je poginuo na tom planinarenju, ona je posle toga bila u depresiji, ova druga drugarica hoće da je vadi iz te depresije, kao ajde da uradimo nešto, ono, kao da izađeš iz toga. I neobično je da se zapravo ceo film dešava na tom tornju. To je ono kao, kad ovako kažeš, delo je kao kako tu može da se napravi ono, film od toga. Jedan od boljih filmova koji se dešavaju na tornju. Da, da. Ali zapravo ja se ne sjećam kad sam posljednji put gledao film kao što smo imali te neke filmove 90-ih, recimo je bilo dosta takvih nekih avanturističkih ovakvih onakvih filmova gde si ono kao da je uspio da ti stvore onaj suspense, ono napetost sve vreme. Na ivici stolice si gledao. Da, da. Bukvalno je to ono kao ovaj, dok smo gledali Maja u fazonu, ne sjećam se kad sam gledala film da mi se znoje dlanovi sve vreme. Znači, to zbog visine ili? Zbog svega, znači, jer mislim neću ništa da pričam, kao one se popnu na taj toranj i tu te kreće ono, ceo zaplet i ludilo. Ili ima vanzemaljaca? Biće, nema vanzemaljaca, ima nekih par potpuno neočekivanih obrta čak i na kraju, tako da su ispoštovali i taj moment da nije samo ovaj, popile se, ne znam šta se desilo, slikale se i sišle da, dole, nego baš su napravili tu jedan jako zanimljiv preokret na kraju. Tako da je ono kao malo me podsjetilo na te neke filmove koje smo imali prilike često da gledamo 90-ih, takvi su pravljeni ranije dosta, pa je nekako to zamrlo ovaj, i baš je onako ovaj, fenomenalan film. Da, dobro, zanimljivi su meni tako ti filmovi koji se dešavaju na jednoj lokaciji, pogotovo kad nekad ne svak ideš. Ja se sad setio kad si pričao
Da li iz 2000. film sa Colinom Farrellom Telefonska govornica? Ne znam da ste to gledali. Da. Isto, kao cijel film je da. Maltene u govornici ili par koraka ispred. Mene podsjetilo na to i podsjetilo me ovaj film, ne mogu da setim kako se zove film, ali ako se sećate filma isto iz 2000-ih, kada je isto neki lik išao u pustinju pa je upao u... 27. Neku, sa, 127 sat. To je bre ovaj James Franco. Tako je, da. Znači, ja sam... podsjetilo me na atmosferu i na ceo vibe na taj film, samo što tu još imaš i taj moment ono, gadnosti kod, zato što je on, ono, ruka mu je povređena. A i moment to... istinite priče, ti znaš da se to stvarno desilo, pa ti je ovo je, to strašno. Ovo je bazirano isto na istinitoj priči. A čekaj, samo reci ukratko, bez spojlone, koje je zapet? One se popnu i gde je problem? Možda kažeš da ne spojluš. Da, one se popnu i kad, portal su, u drugi svet. Kad su se ono kao fotkale i sve to, u jednom trenutku se desi da merdevine pomoću kojih su se popele na sam vrh otpadne. E, okej, okay, taj deo mi nije... Tu stani. Nisam vidio zaplet kao šta li se popele i šta onda. I onda tu, znači, one ostaju zarobljene praktično i svašta se posle dalje dešava, ali baš je onako, drži pažnju sve vreme i baš je dobar film što meni, se tiče onda. Ja se plašim visine, meni je to baš, ne znam da bih mogao taj film da gledam. Ima potpuno fantastičnih kadrova, znači kad gledaš, znaš, film, kad gledaš baš one, je onako... Na Instagramu, na Twitteru, kad imaš one snimke, kad neko vozi bajs ili ne znam, skate, pima kameru ono na kacigi, pa ti vidiš šta on vidi. Jeste, baš, da. Mi često nije, ili ono što se pentruje po zgradama. Jeste, da, to zvudelo je onako jezivo, je ovde baš su se iscimali, pošto jel, takav je ono kao setup, prosto iscimali su se da napravi dobre fotografiju, je odlično, i iz dobre snimke ono su napravili, baš je onako dočarati, ne samo njihovu ono, tu svu anksioznost i strah i sve, nego ti dočaraju, znaš, da vidiš iz njihove perspektive kako izgleda to mesto na kojem se nalaze, tako da baš je za svaku preporuku. Meni je isto palo na pamet sad kad si pričao to film koji se odvija na jednom mestu, a pritom je bio i samo jedan lik sve vreme u kadru, isto možda 2000 i ne znam de, koje, sigurno ne 2000 tih, ali 2010 pa da tamo. Mislim, ja sam gledala na festu film sa Robertom Redfordom. On nakon nekog valjda brodoloma završava na čamcu, onom na naduvavanje. I ceo film ti gledaš njega na tom žutom čamcu. I to je neverovatno da sad, ja kad, ne znam ni kako sam natrala sebe da odem da gledam, zato što a priori zvuči onako dosadno. Ja bih ga ti sad tipa gledaš nekog lika na čamcu koji... Starac i more. Starac i more. Ali ne na gotivom čamcu kao ti što želiš da kupimo čamac. Pa da, ali da. Ne, je... ovo je žuti čamac za spašavanje ili crveni, sad ne mogu ni da se sad i nebitno. Ali to je toliko živopisno i toliko, pritom on nema s kim da priča. Znači, on je sam sve vrijeme. Jeste, da, ali je, ti... drži pažnju. Znači, je bio film tog tipa, isto, ali ne znam kako se zove, ima oni film neki američki vojnik da li u Iraku što je u kovčegu, što je zakopan. I ceo film je on u kovčegu. O, jeste, to da. Ne bi mogla, to nema to šans. Su, da, ti survival filmovi, to je zapravo imam, taj neki. Imam još jedan isti takav, Tom Hardy igra, zove se Lok, ceo se dešava, on je na pozivu u kolima. I vozi. A, to sam gledao, to je super. Da, je dobro. Isto, ako ćemo već, da smo koliko preporuka. To jeste kao fizički, kao imaš ono neki ograničen prostor na kojem se dešava, to ti daje onako u nekom scenarističkom smislu i po pogledu režije, daje ti mnogo mogućnosti da se igraš i da svašta nešto smisliš, tako da često budu ti filmovi jako dobri. Kako ne, kako ne. I profitabilni, zašto su jeftini. Jeste. Budžet filma jedan čamac. Da, ovaj je recimo... Koji posle ti zadržiš. U ovaj su uložili, ja mislim, slagaću sad, ali tipa odnos je, uložili su, ne znam, 2,000 miliona, zaradili, ne znam, ono, 100. Tako da dosta je dobro prošlo. Da. Ovaj, mislim, mogu da kažem, pošto sam već krenuo i ovaj drugi film, neću mnogo da dužim, pogotovo zato što je stariji film, pa ne znam, možda su ga ljudi gledali, ali ja sam tek sad uspio da ga pogledam i stvarno je fantastičan. Midsommar se zove. To na švedskom jeziku znači srednje leto, odnosno sredina leta. Ako grešimo... Ovaj. Ne, u pravu si. To je kao ono dan letnje, kako se... Dugodnevnice, ovako je leto. To. Dugodnevnice u proleće. Jeste, da. Ovo je dugodnevnice. Šta god. Whatever. Uglavnom, da, ovo je američki film gde sad imaš na početku tu jednu devojku koja, opet sličan je negde sam početak zapleta sa ovim filmom,
njoj je sestra psihički labilna i u jednom trenutku ovaj, sestra ubije sebe i roditelje. Ona uguši ih nekim gasom i sebe. I nakon toga ona je bijela ono, baš u haosu totalnom i njen dečko ovaj, joj predloži, pošto ima neku ekipu sa fakulteta, oni studiraju ne znam na kom fakultetu, neku antropologiju i slične neke nauke i sad ovaj, on joj predloži da imaju prijatelja ovaj, na fakultetu koji je Šveđanin. Oni žele da pišu neke radove o tom, o tim švedskim običajima, ritualima i to, i taj švedski prijatelj im predloži da idu na taj Midsommar kad se obeležava u tom nekom, u toj nekoj komuni u Švedskoj, da odu tamo i da... Delo je tamo neko sranje. Ovaj, da, delo je da nije dobro. Ovaj, i on im predložim da odu tamo i ona kao... Veći nije dobro, ili savjeti. Njoj nije i dobro. Ovi, ona iako nije u planu prihvati jer kao ako ostane tu... Tu si zajebala. Da. Da. I ovi, krene sa njima i oni dođu tu. To je zapravo neka komuna i oni su tako žive u skladu sa prirodom, svi ti neki ono standardni bullshitovi i... i onda... dosta traje film, treba će strpljenja da se pogleda, ono tipa 2,5 sata, 3 sata traje. Ali onako baš grade priču i sve vreme se dešava u tom prelepom vremenu, prelepa je priroda i nekako prave ti kontrast sa tim prelepim okruženjem, sa svim ono glupost, ono, ne znam kako nazovem, sranjima koje će počnu se dešavaju. I, to je kao neki psihotriler onda. To je neki ono psihotriler, ima elemenata nekog horora, ali praktično imaš nekoliko stvarno kao ono strašnih trenutaka. Je li strašnji od Wednesday? Jeste malo. Kao i dalje mogu deca da gledaju, ali ne ili sad. Da, uglavnom, više je film jeziv nego što je strašan. Da. To je ono, eto, neki najbolji opis. Da, znači treba se pogledati u svakom slučaju. Sjajan je film. Znači, ja sam ga nekako, dobio sam gomilu preporuka još pre par godina, on je 2019. izašao i nikako nisam stizao da ga pogledam. To je radio isti lik koji je radio, ne mogu, stavio mi je mozak, uglavnom stavit ćemo oba ta filma u komentarima. Midsommar pre toga isto radio jedan film koji je ono prilično dobro prošao, a sličan je fazon. Tako da tek sam sad uspio da ga pogledam i stvarno se nisam pokajao, ono, odličan film. Super, super. Ja sam gledao film koji sam najavio pre dva podcasta da ću gledati na festu i nisam uspio ga pogledam na samom festu, ali ima ona repriza festa, ono što traje 7 dana kasnije. I to si ima na torrentu. Imam ga na torrentu mesecima, ali sam rekao ne, ovo čekam da gledam u bioskopu. Ovo čovjek je bre karakter. E, moralna gromada i on se ga onako teatralno obrisao nakon što sam ga pogledao. Kad je orobio hulu, brate, dode makar jedan film da pogleda, da plati kartu. Tako je. Tako da film se zove Decision to Live. Kod nas je preveden kao Dvostruka prevara na festu, što baš je onako dosta drugačiji, drugačiji prevod. Inače, film je južnokorejski, tako da ne znam ni taj američki naziv. Da li možda smo je... mi u pravu. I kakav je južnokorejski? Novi talas. Pa pobedio je u Kanu, tako da je dobar. Je li bolji od ovog iranskog? Znaš šta, taj iranski film za koji se sad tako jako gadno sarkastično je pobedio na festu kao najbolji film publiki, znači treći svetski rad. Ja nemam ništa da kažem, ti mene jebeš 2 godine zbog toga što mi išla pogledam jedan film. E, nemoj sad ti pustim Wednesday da se odsečeš. Dobro. U svakom slučaju, da, Decision to Live, Chan Woo Park je režirao, reditelj Old Boya, ono stvarno. Ne znam, taj film, ja mislim, baš sam se prisjetio, jer sam i Old Boya gledao na festu pre skoro 20 godina, mislim da je neka 2004. Koliko ima Old Boy? Jako smo matali, okay. Viktore, da, mnogo vremena prošlo. Ja ne znam da li sam posle nekog filma bio toliko ono frapiran kao posle Old Boya. E, ovaj film nije takav šok, ali stvarno onako je dosta je blizu tog efekta. Pritom je film jako čudan spoj, onako to mi je negde najzanimljivije, što je on u osnovi jeste thriller, dakle ima taj moment kao što imaš i u Old Boyu, neka ta priča koja te vuče, ali je protkan nekom jako lepom ljubavnom pričom i to onako baš neka estetika te ljubavne priče, ako je gledao neko od vas možda ovog Wong Kar-wai, ovog kineskog reditelja što radio In the Mood for Love i 2046. godina,
Nisi, ja samo John Wick. Ti njegovi filmovi su često bili i na festu, na festivalu autorskog filma. To su jako lepe neke drame, ljubavni filmovi. E, otprilike, kao kad bi njih dvojica spojio. Znači, jako dobar thriller sa jako divnom ljubavnom pričom, a uz sve to, kao da to nije dovoljno, film ima jako dobar humor na momente. I to ovako kad kažeš zvuči kao neki ono bućkuriš, kao da ili kako možda spojiš i thriller i ljubavnu priču i komediju i to deluje da je neodrživo u teoriji. I ja bih prvi onako bio skeptičan da mi neko kaže, ali on je takav genij od reditelja da on stvarno to uspio da spoji i da ti gledaš film koji te onako vuče i film traje dosta, traje preko 2,5 sata i nijednom momentu ti ne posustaješ i kako se razvije taj thriller, razvije se ljubavna priča i protka nekim foricama i to je onako jako dobro urađeno. I onako, ukratko filme izvozo me, ne pamtim da me neki film toliko izvozo, jer otprilike kreće priča, ukratko dešava se da jedan čovek je ubijen i glavni lik je inspektor koji privodi na razgovor udovicu i vremenom kako traje ta istraga on počinje se zaljubljati u nju. Ukratko, to je neki taj zaplet, ali ima milion obrta. I ono što je nevjerojatno, film je pobedio u Kanu za najbolju režiju i ja stvarno, onako teško je tu režiju opisati kakvi su to kadrovi, kako on otprilike sve vreme imaš i neke momente koje su onako malo i nadrealni, otprilike imaš moment gde, ne znam, on nju gleda iz daleka, stoji parkiran kod njene zgrade, on nju gleda, a on mašta da je pored nje, onda u nekim kadrovima on nju gleda, pa sledeći kadar on sedi pored nje na trosedu, a zapravo shvata da on to nije, nego je to on mašta. Tako da, ceo film je negde, ima i takve neke situacije, predivna kamera, predivna režija i jako dobar i napet film, tako da eto, ne znam da li će ga biti u bioskopima, ali eto, imate ga na torrentima i zaista svaka preporuka i obratite pažnju na ostale njegove filmove, stvarno, osim Old Boya, ima među vremena još nekoliko filmova, nisu svi tog kalibra, ali onako, vredi ih pogledati. Super. Da, ja sam čula za taj film kao preporuku da idem da gledam, nego bukvalno nisam stigla, tako da super da, da si tebi svidao, makar onda imam još jednu preporuku više. E, da... velika, velika preporuka, stvarno. Ja ove dve nedelje nešto nisam stigla pretjerano puno da gledam filmove, moram da budem iskrena, malo sam se više posvetila pozorištu i serijama, ali pogledala sam film koji je dobio, koji je pokupio silne Oscare, koji smo zapravo svi pogledali, misleći da ćemo o tome eto, da isto prokomentarišamo, jer jeste vredno pomena. Film se zove Everything Everywhere All at Once. Ne brinite, nisam zaspala sam posljednjih 10 minuta, tako da ne znam šta se na kraju desilo, možemo da pričamo apsolutno. To je opušteno. Super reklama za film. Neću da spoiler. Ljudi, ja sam prvih sat vremena bilo u fazonu šta je ovo, sunce te jebe. Previše. Onda sam... Pa piše lepo piše, sve. Da, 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 onda od u drugom satu sam bilo u fazonu pa nije ovo toliko loše, kao i duhovito je, i ti vidiš sad likove kako se menjaju, da, i onako se super. I onda ti stigu umor. Ali... ovaj kraj nije trebalo kažeš. Ja sam, isto kao ti, ja sam pustio film, i pritom je ludilo što je film išao na televiziji, TV Prva ga je pustila dan nakon Oscara, i to, prvih 45 minuta, brate mili, šta je ovo, kao da gledaš neku grešku veliku, gomila ono... izmontiranih nekih scena, skaču s teme na temu, slika na lik sa vremenske zone na vremensku zonu i ja sam ugasio, rekao sam, zajebi me ovo. Kad se pojavila ona scena, likovi koji umjesto prsti imaju viršle. Zajebi me, brate, viršle umjesto prsti, ja sam ugasio. To ti je bilo, to ti pa bilo najgore. Do tad sam mogao tolerišem, a kad sam vidio viršle... A meni je to super, zato što znate da često pričam u kom paralelnom univerzumu može ovo da se desi, ja sad sam u fazonu, sad ovo više stvar postoje sigurno svi paralelni univerzumi. Jeste, da. I meni se dopalo, za na početku nisam bila ova glumica koja ova Stefani Cu, koja glumi Cu, u stvari koja glumi čerku ove žene, glavne junakinje, ja sam na početku bila, što prema malo volko šmira i kao baš sam bila ne dopada mi se, da bi onda u drugom satu bilo u fuzonu kakva glumičetina, sunce ti poljubim. Ja baš samo da nastavim, znači ja sam ugasio film onako ozlojeđen i došao sam onda na posao i Nenad me pitao koja je, si gledao film, rekao brate nisam mogao, ne treba pogledaš, izdrži legendu samo budi fokusiran, ja sam rekao ok ako mi ovaj čovjek garantuje, a kad je Nenad dao lošu preporuku osim za muziku ja sam onda bio fazonu sutradan ti to možeš i da, stvarno izgurao sam ga celog, ja nisam nešto pao u nesvest, ali film
film daleko toga da neka glupost kao što mi delovao na tokom prvih pola sata, zaista ima sjajnih. Jeste znali unapred o čemu se radi, ne. Kao ne, ono. Nisam tela ništa da spavim, samo pa, se pustila. Jeste to kao kad ako ga ne gledaš fokusirano, delovaće ti kao nabacano sve na gomilu ono i svašta što kao ne možeš da povežeš jedno sa drugim, ali to, kao ako gledaš ono pažljivo, sve ti to lepo ide, znaš, povezano jedno s drugim. Pritom imaš omaž raznim filmovima. Imaš ima, ne samo filmovima, nego imaš i omaž popularnoj kulturi na tone, znači gomila referenci na razne stvari, na ono, društvene mreže, na ovo, na ono. Ove, meni je tu najzabavniji bio taj moment što ove, da bi se kao, jel, prebacivali iz jednog u drugi univerzum, moraju da urade svaki put nešto jako glupo i to jako glupo je svaki glupo put. Glupo je neočekivano, da. Svaki put je različito i tu im je baš dalo prostora da se razmašu i razmahali su. Ja neću sad isto da spoilujem, ali ima jedan moment u tom drugom satu pred kraj filma gde si ufazio, ma daj, brate, da li je realno da ste ovo uradili? Mislim da je čak i to, taj moment prebacivanja na taj neki neočekivani način omaž autostoperskom vodiču kroz galaksiju, moguće, gde imaš onaj brod koji radi na sistem neverovatnoće ili zaboravio sam koji je. Da, viš, nisam o tom razmišljao, moguće, apsolutno. Jeste, ali i, ovaj, opet, kao što mi je ovaj Fall vratio malo taj vibe, ono napetog filma, ovo mi je vratilo ono isto vibe tih nekih filmova koji su kao samo je zabava svrha, znaš, kao samo su ultra zabavni. Ali na kraju, na kraju ima divnu poruku, ima, nije samo zabava. Da, ima sjajnu poruku na kraju, ali sve vreme onako šamaranje, razumeš, i bukvalno je. Jeste, zato što ja sam primetila, i to mi je kao na početku zasmetalo, ono su bilo fuzonu, pa dobro, okej, okay, ovo je taj, kako bi rekla, jezik, to je taj stil. Zato što ti gledaš konstantno te scene tuča, mislim, koje su same po sebi senzacija, ali same, kako bi rekla, radnje nema puno. Znači, ti imaš nju koja beži kroz ovaj prostor, prvi deo filma, pa posle sa ćerkom i sa mužem, ali ključne scene su zapravo scene tuča. I jeste, kao, da. Aj, dobro, kaska, a pritom onda razmislim, jebote, ova žena se baš istimala da onako, mislim, baš se pitan da li ona, da li imala dublerku ili je sama snimala one borilačke pa, scene. Pa ne znam, da, moguće da je bio i dubler neki u nekim, zato što ima nekih stvarno sumanutih scena, tako da ne verujem da je baš sve mogla sama ja da izvedi. Moram da kažem, imao sam sličan kao i vi utisak na početku, kao u fazonu gledam i kao ne verujem šta se dešava, isto nisam znao. Mislim, znao sam na osnovu trejlera, pogledao sam trejler i onda na osnovu trejlera sam mrvicu toga skapirao kao o čemu je. Ja sam imao informaciju kao kineski Matrix, to je bila jedna informacija, ja nisam ali to opet, nisam iako to, šta ti govori kineski Matrix? Baš nije ni to referent. Pa pazi, ima i omaž ali Matrixu kada se prebace u onaj svet i svi su sa nekim naočarima, ali ne znam da li ste primetili, mislim, to mi je zapravo kad pogledam na kraju filma koliko mi je super taj moment da u jednom trenutku shvatiš da je reditelja baš briga šta ćeš ti da misliš o filmu. Znači nema nikakvog poštovanja prema gledaocu, što mi je super. Kao u fazonu, ja ću sad da ga napravim sa viršlama i sa svim. I čak taj moment sa Matrixom, ti vidiš koliko je namerno, pretpostavljam, jeftino urađen, iako je ceo film jako skup, sve ostalo je skupo. Da, ali ono je, oni kadrovi su baš kao, ono je baš kao bukvalno kineske lampice za jelku, jeste, samo što da ne vidiš i kao to bi trebalo da predstavlja Matrix, da, jeli. Tako da, super su mi ti momenti gde vidiš da se zeza i na svoj račun, i na račun gledalaca, i na račun svega, bukvalno, a ima zapravo jaku poentu i ima dobru priču. Jeste, ima generalno dobru priču i meni se sviđa. Ja prvi put kad sam vidio poster, meni je to bilo baš neodoljiva referenca na video igre iz 90-ih, one automate i to, i zapravo film je negde pomalo napravljen i ima i omaška tome, zato što ti često u igricama imaš takva ludila, ono, prebacivanje iz dimenziju u dimenziju, neverovatne neke stvari, i oni su čak i poster malo napravili na tu foru, bukvalno kao da sam video poster za neku novu Sega igricu, tipa, ono, 90. i 2000. Ono, tako pa da, znači to imaš to ludilo sa jedne strane, u kontrastu sa ono najobičnijim životom. Pa jeste, meni se svidio i svidio zato što sam bilo u fazonu, aha, pa to je u stvari odnos u majka ćerka, pa a, ogledaj ti to do kraja. Pa kao odnos kao žene, kao ona u srednjim godinama, pa on, jer ti kad vidiš ono ludilo, ali mi je super kako su te
kombinovali te borilačke scene sa tim monolozima u kojima se smenjuju kadrovi, ono kako razmišlja o sebi, svom životu, detetu i tako dalje. To mi se ono, na kraju mi se stvarno dopalo, ali ljudi, znači, nisam da spoiluješ. Neću, nisam smela da vratim kraj. Htela sam ponesem komp u krevet pa da kao završim film. Zato što ovako ustajem i kao ajde sad ću da zaspim i uzim ovako da sipam vodu i samo ovako eksplodira valjda pritisak u vodi i ja se ovako cimnem i skoči mi pritisak. I vidiš da imaš viršu umjesto prstiju. I budem u fazonu, sad krećem i ovako ulazim u spavaću sobu i ovako kreće da mi se pomera biljka zato što sam bacila jastuk, ali ja tako sanjiva, to nisam vila. Ti si ušla u drugu dimenziju. I ovako ležem, razmišljam, sad... sunce ti jebe me, ovako izgleda ulazak u drugu dimenziju, ja bukvalno 2-3 minuta nisam mogla se smiriti, znate koliko mi je srce bilo. Jer valjda samo su mi ti kadrovi bili pred očima. Čekaj, ti si baš imala jako intenzivne dve nedelje, Wednesday pa ovo. Vrlo zanimljiv doživljaj film. Pa da, znaš, nikad mi se ne desi baš toliko da se istripujem od filma, ali valjda kako sam ja dremuckala na kraju uz te brze kadrove koji se smenjuju sa sve njima koji onako rade, mene kako je ta voda ošinula pa sam se ja cimnula, bila sam u fazonu, gotovo je ušla. Gotovo je, završi u ripnju. Da, da, zaista ako malkice ti odluta pažnje na minut, dva, potpuno se pogubiš. Pa jeste, da, s te strane zahteva ono ako moraš da pratiš da bi kao pohvatao sve. Meni je super te neki omaž, ja sad kapiram, to mogu da se neke ono disertacije napišu koje kadra, koja scena je omaž kom filmu, ali sam ja prepoznao omaž jednom kung fu filmu, ima ova scena, stavi mi moze, kako se zove što dobila Oscar za sporednu ulogu? Jamie Lee Curtis. E, da. Ona ih gađa nečim, baca nešto na njih. I da li je neko od vas kao klinac gledao taj kung fu film? Ta scena poznata. Bio jedan kung fu film, nemam pojma kako se zove, ali to je bila moja trauma onako kad sam bio klinac. Neki, to je vjerojatno neki legendarni kung fu film, neki je mator i slep je čovjek, ima onako dugo kosu i bradicu i on je slep i on sa sobom ima nešto što je maltene kao neki usisivač na nekom federu, ako bih tako pisao. Mislim, nije. Unutra su neke testere i on kako čuje zvuk, on to baci kao neki feder i to šepa za glavu i odseče ti glavu, otkine ti glavu jer ima nože unutra. I on to tako baca non stop na ljude. I meni to bila tako strašna scena. Ja sam taj film gledao kad sam, ne znam, 10-11 godina. Meni to onako godinama bilo kao fuck, ovo je baš jako, jako strašna smrt i nisam se tog filma setio 40 godina. I vidim ovdje kao, ja pa to je omaš tom liku definitivno. Tako da je... Ne, nisam gledao taj. Ali to je, vidiš koliko možeš stvari zapravo da prepoznaš u filmu. To je neka C kategorija, ali to je, mi smo neki... Verovatno je legendarni neki. Pa to je da. Početkom 90-ih, ja mislim da je na trećem kanalu išlo tipa subotom su išli kung fu filmovi i to sam ukačio u nekom momentu, ali mogu misliti koliko ima još takvih nekih ima, omaža. A i samo za kraj ovog mog segmenta da kažem, pošto mi je drago da si pomenuo ovu glumicu koja je osvojila Oscar za najbolju sporednu ulogu, Jamie Lee Curtis, koja je ona carica kad je izašla prva fotografija dok su snimali to kad ona sedi u onoj stolici sa stomakom i onako sisama otromboljenim i su bili u fazonu kao i ona je zapravo tu od najotvorenije, zbog čega izuzetno poštujem, pričala o tome da treba dostojanstveno stariti i kao ceo život sam čekala da mogu da pustim stomak i svoje sise, ostavite me na miru, kao nema, vi zajebite me više, kao da, ovako izgledam, ja stara, ovo su bore, ja imam toliko i toliko godina, šta se čudite, budale, ono, kao čudno je da ako to nemam. Ona je carica, definitivno, ali ja moram da priznam da mi njena uloga baš nije za Oscara, mislim, ništa mi tu nije ona odglumila, bog zna šta. Jo, meni je super, ona. Ne znam, sukob mišljenja. Pa da, i oni klinac iz Indiana Jones i njegov lik, niko bi od glumaca nije toliko bio wow da osvoje tolike Oscare za glumu. Ok, je ceo film i montaže i sve to. Ja sam skroz propustio Oscara, nemam pojma ništa. Da, ja isto, ne znam sad kako je generalno bila ponuda, pa kao možda je stvarno bilo najbolje. Ne znam nigde je glumila Jamie Lee. Ne, možda je bilo najbolje, ali nisam pogledao film pa da kažem, o, da, ova uloga, ono, prodrmala me. Ja bi preglasala za ovog iz After Sun-a da dobije glavnu ulogu mušku nego ovaj čovjek. To je vjerojatno neki frajer, a? Ja ne znam uopšte. Ne samo dobar frajer. Ali frajer, dobro, na prvo mjesto. Što mene pitam. Ne, ja sam rekla. Objektivna u ovom dobro. Slučaju. On je objektivno opasan. A pričamo glumčina. O ženskoj sporednoj ulozi. Kako muškarac je dobio. Za nije muškarac dobio. Ne, ali ja mislim da je za sporednu. Ne, ovaj ne, ne. Brendan Fraser je dobio, a ovo ovaj je za sporednu ulogu. Da. Nema više muško-žensko. Šta?
ima, ima. Ima, bre. A, okej, okej. No, ja znam, Oskar, za, možda za su uveli, otko znaš. Što, dobro. Što ne bi bilo, da. Dobro. Viktor, to hoću kažem. Gledao sam domaći film jedan, znači ja samo domaći, znači vi samo stranu. Ja ćeš imati domaću kampanja muziku. Samo domaći. Hoću imati domaću muziku. Joj, to kako, domaću muziku. Domaći film, dokumentarni film, Mile Turajlić, zove se Gerila Cinema. Zaboravio sam naziv sad. Je to u Alžiru? Ili... Jeste, to je u Alžiru. Znači, to dva filma je snimila dokumentarna i oni su se davali u DKC-u prethodne dve nedelje i Maša je pre dve nedelje rekla ja idem da gledam taj film i evo svaki dan od pre dve nedelje ona govori ja idem večeras da gledam taj film. Idem večeras da gledam i to, tako, to je postala već šala. Da bismo mi pre dva dana uspeli da se organizujemo da oboje odemo da pogledamo film. Nismo stigli na oba filma. A če, koji je drugi film? Prvi film je Nesvrstani, gde isto govori o snimatelju Stevanu Labudoviću. A ja sam na to, ja sam mislio to je jedan film, znači to su dva filma. To su dva filma. Aha. Diptih se to zove, ja sam to saznao sinoć. Prvi film je znači generalno o njemu kako prati Tito na tim putovanjima i o snimanju Nesvrstanih i tako dalje, a drugi film, film koji smo mi gledali, se dešava samo u Alžiru i u alžirskom oslobođenju od francuske vlasti, jeli, od oslobađanja od kolonijalizma. I jako je zanimljivo, jako je dobro urađen film. Ja generalno mi nekako gotivim kako Mila Turajlić pravi filmove. Gledao sam i Cinema komunisto i Druga strana svega. Druga strana svega. Ona ima već taj prepoznatljiv stil, jeli, koji meni baš nekako leži. Odlično priča priču. Nema nešto da ti nije jasno na kraju. Vrlo onako teme koje bira mi se čini da su jako zanimljive jer ih vadi bukvalno iz naftalina. I nekako super mi je taj moment jer ova ko je znao za ovog čoveka? On je neka kao maltene legenda u Alžiru. On je legenda u Alžiru, potpuna legenda i ima taj moment kada ode u Alžir i ti vidiš da tamo su svi bukvalno ga dočekuju kao... Sugarman. Ko Tita. Da, Sugarman fazon. Ko Tita, da. I on je bio prijatelj sa nekim kasnije predsjednicima Alžira koje je upoznao jeli, dok su bili... A čekaj, nisam da samo razume, on je živio u Alžiru poslije. Ne znam da li je živio u Alžiru, mislim da je sigurno išao često tamo nakon oslobođenja. Znači, 50. godina, zaboravio sam koja je to godina, kraj 50. godina je on poslat u Alžir, Tito ga je lično poslao, jer su ovi iz Alžira tražili, pošto nisu imali nikog, ko bi snimao njihovu borbu protiv Francuza, a s druge strane Francuzi imaju celu tu mašineriju filmsku koja jeli, sipa samo propagandu kako je... Francuski super. Da, francuski Alžir je do jaja. Ovi su divljaci. Ima nekih tu kao koji hoće se ocepa, ali oni su banditi i tako dalje. A ovi nemaju nikog da ispriča njihovu priču. Bukvalno niko u svetu ne zna šta se dešava, samo znaju francusku stranu priče. Da bi Tito poslao jednog lika, znači ne ekipu, nego jednog lika koji ide tamo sve. Da... On je ekipa. On je ekipa i jako je zanimljivo vidjeti, on je jako u filmu star u današnjem trenutku i mislim da je umro nedavno, odnosno nedugo nakon što je film završen. Ili pogledao film barem? Pa ja mislim valjda da jeste. Da. Mislim da jeste sigurno, zato što mislim da je, koliko sam skapirao, Mila je bila kod Galeba sada i je pričala, nisam pogledao celu epizodu, ali pogledao je beogradsku premijeru, nije pogledao premijeru u Alžiru. Kad je pa dobro, ali makar jeste nešto. Ali jako je vitalan bio u svojim 90-im godinama i ti vidiš kako je bistar, kako je, se seća svega, kako ima dnevnik koji je vodio na ne znam nijakoliko strana, ima ne znam nijakoliko metara filmske trake koji je snimio i on se seća svega, zna sve kako je bilo. I super je moment kada ti vidiš da je on ne krije da je to propaganda sad sa ove strane. I u fazonu je, mora to tako da se radi. To je rat i kao ti sad moraš prosto, namenski da praviš sada da bi kontrirao drugoj strani koja isto ne krije da je propaganda u pitanju.
moraš da praviš scene, praktično filmske, i ti vidiš kao imaš nekoliko take-ova njihovih vojnika koji nešto sad tu rade, znaš, a imitiraju da je borba u toku, šunjaju se, ponavljaju, znaš, da. I vidiš tu jednu scenu koja je jako smešna zapravo, i vidiš njegove komentare kako nije zadovoljan kako je ispalo i kao nije uverljivo, uopšte nije uverljivo, znaš, i malo je nezadovoljan kako ovi glumci, koji nisu glumci. S kim ja radim ovde, stvarno? S kim ja radim, da, ljudi su kao u ratu. Trebaju mi profesionalci. Tako da ima jako tih smešnih momenata, emotivnih momenata naravno, i na kraju krajeva ti razmišljaš, znači to je bukvalno kao učestvovao si u jako velikoj meri u oslobođenju cele zemlje. Mm. Znači, i to dosta velike zemlje, mislim. Dosta velike zemlje, stvarno se kao postavlja pitanje da li bi to sve tako lako išlo da on nije snimio sve to što je snimio, i da posle ti vidiš u filmu, ona je intervjuisala i sve te ostale ljude koji su doprinali tome da se o tome zapravo i čuje u Ujedinjenim nacijama, da se prikaže film, da se vrši praktično ta kontrapropaganda. Znači, on nije bio previše cenjen u Francuskoj. Verovatno nije. I sad, da, ti tu gledaš i sad te paralele, jel tako, kao da između partizanske borbe u Jugoslaviji i ove gerilske borbe u Alžiru, pa sad kao nekih momenata možeš bukvalno da uporediš kao kakav je tretman tamo, tretman ovamo. Jako je zanimljivo, stvarno. Mislim, ja nisam ni o čemu čuo. Nisam ni znao da je ovaj... Za to, da, nisam ni ja da... Tako da, super mi je, da se vratim na taj moment, bukvalno vađenje iz naftalina nekih priča koje su filmske priče i koje su na jako lep način dočarane. Ne znam gde će se emitovati. Jel ga je, se još uvek emituje u DKC ili gotovo? Moguće da u trenutku kad se emituje ovaj podcast da više da nema. Da, već gotovo. Tako da, ali ovaj prethodni film, Druga strana svega, je bio na HBO. Tako da, možda bude, da. Ne znam gde će ovo da se emituje. U svakom slučaju, gde god da nađete, pogledajte obavezno, jako je dobro. Eto, to je to. Svaka lepo, čast, Milo. Lepo. Svaka čast. I svaka čast tebi, Maši, što ste uspeli da odete u bioskop. Iako Anja ima koliko, 3 meseca? Četiri. Da. Tako da, pa da, je li to teško? A? Mislim, jeste malo teško. Da, naša su deca male razlika, mi smo čekali tipa 4 godine da možemo to da iskombinujemo, tako da svakom čast, divim vam se. Pa dobro, uspeli smo babysitting, moja majka je odradila babysitting. Ostali smo Anju u kolima na parkingu, sve je bilo okej. Okay. Majka je sedela. Ali malo smo prozor učinili. Ali nije dugačak film, sve u redu. Da. Brzo ćemo mi. Jel smo došli do muzike, ljudi? Jo, jesmo. Delo mi da bi želao prvo da pričaš. Ljudi, ja sam bila kao neka manekenka. Pa čekaj, muzika, pričamo o muzici. Jeste, ali evo, sad ćete ovdje vidjeti jednu sliku. Ja kao boginja, ovo je prvi i možda ko zna koji put da ćete me vidjeti ovako sređenu. Iva Lorenz je danas, kada mi ovo snimamo, znači to je petak, izbacila novi album koji se zove Svitanje, a pesma koja otvara, jel te, album, zove se Udarci, i u tom spotu ja sedim za stolom sa mojim drugaricama, Ivom, koju znate iz Tampon Zone, i Sandrom, koja je žena koja stoji iza Agelas podcasta, bez koje verovatno Agelas Ani Galeb ne bi baš dugo trajao. Ovako vređenje Galeba nismo nikad imali. Ovo nije vređenje Galeba, ovo je veličanje svetlog lika i dela moje drugarice Sandre. Tako što vređaš Galeba. Nije. Ja ti možda pohvališ da ne uniziš nekog? Smesto da si se izvinila Galebu. Galebe, izvini, brate. Super, svi smo svesni da Galeb nigde ne bi bio bez Sandre, tako da zezamo se. Pa ni vi ne biste bili tu da jeste bez vaših žena i mene. Pa to je... Nije ista paralela, ali... I Galeb i Sandra su super. Evo, da jeste. I Iva... Iva je super, Iva Lorenz je super. Svi su super. I ti si okej. Hvala ti, neka si me uvredio, zaslužila sam jer sam ja uvreducnula usput dosta vas. A čekaj, to Iva Lorenz je izbacila ceo album sada sa... A to je prvi album njena, mislim. Pa nisam siguran. A već sam pričala o me. Ima dosta singlova pre. Ima dosta, ali da li ima album? Ne, imala je neki album na engleskom. A to smo pričali. Ispravit će nas ako grešim. Ali ovo je The Album. Ostavit ćemo link u opisu videa. Obavezno poslušajte. Molim vas, pogledajte i spot, zato što vredi. Zaista vredi. Neki zadatak, znači da ostavite komentar na spot, lepa je pesma, ali ova pa da... Nemoj da bude sad kao mene, znači uopšte ne želim da tu veličam samo svoj svet veliki velom. Sad je kasno. Možda si rekla si boginja. Zato što sam ja bila toliko uzbuđena što su mene našminkali i obukli onako. A nisi sama ono second hand i to?
Što si bezobrazan? A što nisam... Ne bre, žena brego, ozbiljni kostimi, bili tamo ozbiljne šminkerke, znate na kako sam bila, lešta. Ja nisam spot gledao još uvek, ali vidio sam fotografije tvoje sa snimanja, baš lepo izgledaš tvoje. Pa hvala, ja se nikad onako ne bi obukla, ne bi imala hrabrosti da obučem ono lepršavo onako i to sve da tu bude tako onako baš lepo. Uopšte ne izgledam loše, nije što sam ja majke mi, baš sam preuzbuđena bila. Dobro, pogledajte u svakom slučaju spot, a album. Ajde pričamo o albumu. Pa, album... Ne, to je kraj priče, pričamo o spotu. Ne možemo da pričamo o albumu sad, sad izašao dok pričamo ja ovo. Ja sam preslušao. Bukvalno kad si stigo? Pa zato što si kasnio, đubre. Nije, izašao je sinoć u 12, ja sam u pravu. Ne bre, danas, danas izašao spot. Možda je u ponoć. Ne, spot, album, album. Ne, ne, sinoć u ponoć. Ti ne pratiš Ivu Lorenz? Pratim Ivu Lorenz, naravno da pratim I on, ženu. Čekaj, ona je tebe zvala da snimaš spot. Sljedeći nemaš spot, pojma ništa. Iva Paradjan i Sandra i Viktor, koji je najveći fan. Jebite me, drugari, jebite. Pa, realno je više zaslužio ne, da se nađu spot. Sam, nisam ja preslušao, Maša je preslušala i onda sam ti ja... Ti si kolateralna šteta bio tu. Ja moram da priznam da sam bila možda malo više preuzbuđena oko spota i onda sam ja zaključila da sve izlazi danas u podne. Da. Da to, odnosno dva. Ti si mi to i rekla i ja sam isto mislio to, međutim ja se budim jutros, svuda u kući su zvuci Ive Lorenz, tako da ja gledam, a nešto je bilo rano ujutru, znaš, ja gledam kao kad je to i kaže Maša sinoć i kakav je album? Okej, je pravi pop. Znači ima ono, kako bih rekao, svega za ljude koji vole Taylor Swift, Miley Cyrus, Billie Eilish, svi uticaji se čuju, ali nije, da kažeš, kopija ovoga ili onoga. Znači, Cobi ima pravi rap, ovo je pravi pop. Ovo je pravi pop. I to je baš, već smo pričali o ovome, to je ono što fali na srpskoj sceni, ne znam kako se zove ta scena. Srpska scena. Srpska scena se zove, to je zvaničan naziv. Nema dosta popa, ima uvek nekog popa koji sklizne u neku, ono, melos neki. Mm-hmm. I to je već malo onako postalo dosadno. Super je što je i Bojana, pričali smo već o tome, i Iva evo sada napada taj pop moment. Mm. Nadam se da će biti toga kad još. Kad smo kod Bojane, samo od digresije da on ima sad koncert nekoliko dana nakon što ovo emitujemo i rasprodale Salu Americanu. Džabe reklamiramo. Da, nego jako ali mi drago. Ali možda će biti još jedan, pitala je, ona čim pita, to znači da možda malo najavlja. I ti znaš marketing, dobre. Jeste, i jako sam srećen što ćemo skoro, troje od nas četvoro da ćemo ići na taj koncert, tako da se jako radim zbog toga. Tako šta, da Šone, ne ideš, a? Pa dobro, 75% redakcije skroz okej. Okay. Šonete već ide neki redakcije. Ono finski metal. Da. Ne, ja čekam april ovaj za jedan koncert, ali pričat ću o tome tad. Plašim se. Ja taj popas preskačem, čini mi se. Ne, čak dolazi onaj bend što sam ja puštao u kolima kad smo išli na jednu tribinu i ti se rekao, pa ovo čak i nije loše. E, pa dobro, to je onda, ili sam samo to rekao, ti ispuštaj, imao si nož, pa i sve si pored mene, pa sam rekao to da bih... Da, uperio sam ovdje. Da. U svakom slučaju, respekt veliki za pop. A čekaj, jel ovi singlovi što ih je objavljivala, ako se zove Svitanje, znači ta pesma da, je na albumu, jesu ostale pesme na albumu ili su nove neke potpuno? Ima dosta novih pesama, ima dosta novih pesama. A onih 3-4 pesme koje znamo i one su ušle na albumu. Svitanje je ušlo, ja sam sinoć okačila, to jest jutros okačila Svitanje misleći da nije ništa drugo izašlo, jer sam očigledno toliko preuzbuđena da nisam uopšte kapirala. Mm-hmm. Pa ne znam kako... Ali možda ako ja lažem sad, ako nije izašlo sinoć u ponoć... Ko zna šta je on slušao? Ali ovo se emituje u ponedeljak, znači za tih par dana će izaći negdje. Svi ćete da slušate, sem je li savjet. Znači, ako imate neke bendi, treba vam neku spotu, ako želite ovi nivu uzbuđenosti, stvarno... Ali samo ako ćete da me napravite da budem prelepa, gospođa. Znači, za ovo da ja nosim to... Da glumim klošarku nekome. Da glumim klošarku, to ne. To ovako u podcastima regularno mogu i u životu generalno. Ali ako treba da budem gospođa, samo pozovite. Ako treba neki spektakl, idemo ovde. Spektakl je prava reč. Jeste, Elisaveta, spektakl Miletić. Dobro, ukratko, pošto sam sad na temi muzike, ukratko bih samo skenila pažnju da pored Ive Lorenz koja je izašla i Kida, izašao je i album Miley Cyrus, Flowers, koji je najavio taj album. Izašao je sad i single River i tu je izašao je naravnice album, ja sam preslušala i svidjela mi se par pesama. Za par pesama sam bila u fazonu
ta. Nije mi se dopalo, ali nekako prošetala je kroz ono, različite neke žanrove kombinujući ono njeno staro što poznajemo, neke nove elemente. Imala je naravno i tog malo country momenta koji... Treba malo da. Treba. Iz takve porodice potiče. Da, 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 sve je to cool. I ja bih skenula pažnju na pesmu koja zove Violet Chemistry, Wild Card i Thousand Miles i naravno River. Vidiš kako si ti bolje pripremila od mene, ja nisam zabeležio kako se zovu pesme. Ja sam pravao da jako volim njen glas, boju njenog glasa i nevjerojatno je i kad priča, kako ima, kad priča dubog glas i kad peva, baš ima nečeg jako dobrog u boju tog glasa. E, ali da. Apropo toga, zato što sam sad nasmjela, nekom je na Instagramu poslao neki kao reels za Evanciju, kao poslao ovoga nikad više neću moći da čujem Majlin glas na drugačiji način, zato što ona ima baš u tom trenutku dok odgovara neko pitanje, užasno dubog glas. Imaju mali muški glas. Da, i onda je neko to izvukao i uporedio s nekim drugim zvukom koji govori ra, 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 ra. Ja bukvalno sam bilo, ja, eto je to, ja više ne mogu sad da drugačije pojmem. Ali očigledno možeš. Da, tako da, eto, to je muzika. Pa to je country glas. Mišta, možeš tako pričaš, ono, flaša viskije. Pa jeste, da, viskije, cigare, to je sprženo skroz. Da, jeste, jeste. Mm. Taj bojemski glas. Da, žvaće, duvan, pljune. A šta si ti, Viktore, spremio što nisi zabeležio? Pa Ivo Lorenz. A i ti spate? Ja sam preslušao, ona nije. Da, pa... Ne, nemoj me optuživati više da me blamiraš toliko. Ona je glumila u spotu, to je dosta za ovu godinu. Ja sam zvezda, ja ne moram uopšte. Znaš one bahate zvezde koje ništa nisu pročitale i videle, nego kad dođu na set imaju samo svoje separate, čitaju, to nisu prostitucija. Jeste, kao pogledajte sliku ovde i to je to, idemo dalje. Ti kad gledaš spot, ti skipuješ samo one kadrove gde si ti u spotu. Naravno, kao i podcaste, gledam samo ono što ja pričam. Imam jednu pesmu, sam zapamtio kako se zove. Zove se od 2 do 4, ako sam dobro zapamtio. To je ona seksi pesma. Seksi pesma, jako je dobra. Jako je seksi, jako je dobra pesma. Jeste, ta pesma izašla pred 2-3 mjeseca. Baš je perfektna onako kao pesma, kako bih rekao, ono, pop, da bi Hoće imati ona neki koncert uskoro? Da. Jel da znamo ili pretpostavljamo? Ona je već krenula na mini turneju sa ovim, kako se zove? Luka Rajić. I bili su, na primjer, u Kragujevcu, Nišu, da li Novom Sadu u prethodnom periodu i sigurno da će spremiti neki koncert u narednom periodu. Mi ćemo ga, naravno, najaviti. Naravno. E, mogu ja se jedna dovežem? Također domaća muzika u pitanju. Nedavno smo kod Kesića ih imali kao muzičke goste, Bela tehnika. U pitanju je... Bela tehnika. U pitanju je, album je Solid State i taj band čine dvojica iz Darkwooda, Miki i, kako se zove, beše Bambi. Dakle, dvoje... Nije mu to pravo ime. Misliš, da. Možda ni Mikiju nije pravio Miki. Kako se zove? U svakom slučaju, vrlo je zanimljiv album. Mada ja moram da kažem, ja sam tu jako nostalgičan i subjektivan, jer ja sam ta generacija, pa i Viktor je ta generacija. Nekako nama su Darkwoodi baš obeležili jedan važan deo života. Oni se nekako pojavili kad smo bili u srednjoj školi i onda ceo taj period do neke 15. 16. godine pa do nekih ono ranih 30. su bili prisutni. Tako da sam ja tu jako nekako nostalgičan i ja baš želim da ispratim sve što rade ljudi koji su činili taj bend i ovo je stvarno dobro, mada i dalje nisu Darkwoodi. Ali super je album, onako za džuskanje, ima onako nekih različitih stilova. Recimo, meni je ova prva pesma koja otvara album, zove se Change, ona mi je najbolja jer mi je onako, kad je krenuo vokal, čak me malo zazvučalo onako na tragu Depeche Mode. To mi je bilo onako super. I ja sam se ponadao da će ceo album biti u tom nekom stilu. Nije baš taj stil, posle dalje ima malo nekih raznih drugih utice, malo se tu provlači nešto ono, što bi možda ja opisao da vuče malo na neko Kraftwerk i na Daft Punk. Ko više prati tu muziku, stigao bi našao neke možda i konkretnije reference, ali u svakom slučaju i ova numera koju su izveli kod Kesića, Solid State, je sjajno ovako, tako da je jedan fini album, onako dobra muzika, onako i za pozadinu, i da se sluša i u kolima, i da se pojača do daske, onako stvarno nije mi cijel album baš perfektan, ali 3-4 pesme su onako baš po meri, tako da sam to slušao ovih dana, a ja bih stvarno ovako apelov ovde, ako neko sluša iz te ekipe, sve to sjajno, ali dajte nekad da se okupi ekipa Darkwooda. Znači, ono, vidi ti ovo, ovo ja velika emocionalna ucina. Ja ne znam, ili će, ne znam, ova panda uginuti ako se ne okupi. Zaista, mi je nekako, sigurno ovo nije neka moja
originalna ideja i sigurno je to palo na pamet još raznim ljudima. Ja ne znam što su oni raspali, ne znam te odnose. Ne znam ni ja. Ja sam kasnije tek otkrio Darkwooda. Ja sam, ovo što kažeš, isto smo generacija, ali ja sam više bio ono, rocker. Znaš. A, ti si bio punker. Ja sam bio gobline. Džukele, goblini, direktori, taj fazu i tek kasnije. Da, neko meni su Darkwoodi, mislim, često sam pričao o Darkwoodi Kanda Kođa, ali ipak su Darkwoodi bili više prisutni. Baš su onako bili prisutni u mom životu iz godine u godinu. I ja stvarno ne znam da li je tu neka teška svađa, ali opet čak ako je neka svađa, bre, pa Gansi su se okupili nakon toliko godina, mislim, ako su Excel i Slash mogli nakon takvih stvari koje su radili. Ali oni smeju da nastupaju van Las Vegasa, Gansi, po ugovoru. Van Las Vegasa? Misliš da je Elvis, a? Pa mislim su bili bukvalno u Beču, u Minhenu i tako. A, okej, okay, nisam ispratio. Da, da. Bili u Zagrebu, smeju, nešto. Da. Nisam u Zagrebu, ja mislim, ali bili su, ja mislim, bili u Budimpešti. Pazi, mi smo ovaj, odslušali Ganse uživo, ako podeliš, slušali smo Slasha i ostatak benda, je li tako, i Dafa i to. I kogod, a da, bio i Daf tu, da, i Excela. Excela posebno, bez ovih bio ostali. Bio neko njih na Exitu. Pa, to je bio Excel. Lažni Gansi. Lažni Gansi sa sve Excelom, da. Ali nakon toga su se ponovo okupili, imaju to godine, imaju to ne. Pravim samo paralelu, ako su oni uspeli da se skupe, ok, sigurno su veće pare u igri, sigurno je veća motivacija. Ali evo, ima i Marko da ponudi neki dinar. Metallica se umalo nije... 500 kinti za kartu. Znači, ne moraju Darkwoodi da prave nove albume, znači, neki, kao Playboy, znači, nek se okupe jednom u dve, tri godine, nek se okupe, čisto me da bude puno srce i moje generaciji, jer bi nam to stvarno značilo. Nema razloga, bukvalno. Što ne znači da ovo je Bela Tehnika i Monolinije, da sve to nije dobro, dobro je naravno, ali... nekako, znaš, ovo ti je kao Blur, a ovo ti je kao Damon album njegov, pa i Gorillaz, ali ipak negde esencija je... Ipak i dalje želiš da slušaš Blur. Ipak želim da slušam Blur. Drago mi je baš da si ih pozvao, sad neće imati izbora. Ja se sad nadam da ako neko njih ovo gleda, a ne vidim što ne bi gledao, da će ga malo gristi savjest. Ako ne prihvate ovo, bit će loši ljudi. Da, pa apsolutno. Pritom su Darkwoodi u jednom momentu imali čak jedan kratak period je bio i Vasil Hadžimanov. Jeste, jeste, da. I to je bilo ludilo. Pa jeste, to je onaj period kad su sa Biserom radili ovaj. Ja mislim bilo čak ranije, da bilo neka 2010. Ja sam ih gledao u Domu omladine, to je toliko bilo dobro, tako da stvarno evo ne znam koliko sam ovo lepo pričao, onako sam malo emotivno pričao previše. Vrlo lepo i emotivno, ja s tim rezonujem najbolje. A i na tragu ovoga da nam treba popa. To je malo nam, pop pa, koji je popa, nešto... Nemoj da vređaš. Popa za nas motorci. Znači da. Ovaj pop je Valones, Bonemu Turičević, pop za vas mlade. I Viktora. I mi se malo šlepamo. Ovo je malo progresivnije. Mi se malo šlepamo, ali za nas koji smo 40+, nama trebaju Darkwoodi. Za nas koji cenimo pravu muziku. koja valja. Ej, nemoj usputno da nam vređaš izvođača koje volimo. Tako da, ako uspem da okupim Darkwoodi ovim svojim monologom, je moja misija završena ovde. Ovo ne okupiš, šta će stvarno? Pazi, da nas čuju Darkwoodi, da nas čuje Kene Berry, brate, mi radimo više za muzičku scenu nego ne znam ko. Crvena jabuka. Nemoj da me nerviraš. Znači, da mi živac udaraš. Ne znam da li možemo baš sa crvenom jabukom da se takmičimo. Ne znam, da. Pričali smo o tome, nije nam jasno ko ide na crvenu jabuku. Ako neko od vas... Tri večeri za redom. Znači, nije samo jedan koncert. Čekaj, oni su baš kultna grupa, ne razumem. I ja sam u fazonu, okej, ali rasprodajte jedan dom sindikata. Dokom dozvoljavam. Kako tri, majku mu. Meni nije jasno kako su postali kultna grupa. Eto. Pa čekaj, mi su bili kulti, su mi bili deca, mislim. Pa znam. To baš dugo traje. I tad mi nije bilo jasno. Nema veze, možda je u meni problem, ali ne možeš, oni su kao punk. Znači, su oni? Oni su Cure. Oni su Cure punk. Pa pogledaj kako izgleda Žera. Da. Možda kako izgleda, kako zvuči, druže. Nema veze. Žera izgleda bolje od Roberta Smitha, moram da kažem. Dobro, to nije baš toliko teško. Hoću kažem image, image je taj neki post-punk. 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 Ali baš mnogo post. Da. Mnogo post. Par pravaca između, post. Dosta toga se tu naređa. Pa ne znam, a šta ti hoćeš da vam ljudi objasne u komentarima zašto slušaju crvenu? Ako neko voli crvenu jabuku, voleo bih da čujem zašto. Mislim, i Jeli Saveta bi volela isto da čujem. Nisu uvek bili u paketu Plavi orkestar i Crvena jabuka. Za Plavi orkestar mi je jasno, jer oni imaju nešto, ne znam nija šta. Onu kapu imao. Pa ne kapu, ali oni su isto punk. Isto to. Svi su punk. Svi su punk, bosanski punk. Oni su imali nešto što malo zalazi u neki
pop, jasno. Ali oni su, meni je Plavi orkestar veći jugoslovenski bend nego Crvena jabuka. Vidiš, ja sam to mislio, ali možda i nije tako. Ali znaš što je meni bilo jako zanimljivo? Pre nekoliko godina smo bili u Sarajevu na onoj Point konferenciji. Onda smo otišli, mislim, na dva mesta gde se... Prvi pub i u drugi pub. Jasne. I smešno što su u oba puba bili neki bendovi koji su uživo svirali. Cover bendovi koji su svirali istih 10 pesama, isključivo sarajevsku muziku iz 80-ih. I ja sam bio u fazonu, moguće da... Da, kao da smo ušli u neki stereotip. Plavi orkestar, Crvena jabuka, Bijelo dugme, Merlin. U vic smo ušli. A koga drugog? Ali, okej. Okay, odnosno, dosta ali, toga ali se promenio, valjda. Ali znaš, to je, da napraviš neki film sa takvom scenom, rekao bi, ovo je baš suviše, onako, predrasude stereotipe, nije to baš tako. Ne, bukvalno je tako. Znači, na dva mesta, dva benda nisu makli od Sarajeva 80-ih. Zabrinu pušenje, naravno. Da. Naravno, da. I samo to. Tako da, to je moja misterija. Dobro. Dobro, izvolite vas dvojica. Čekaj, rekao, opet i budim se ja, Maša pustila Ivu. Dobro, što se tiče domaće muzike, ja sam bio na predstavljanju novog spota Ljubičica. I ovaj Nenadove višestruke ličnosti. Jeste, oni su izbacili novi album koji nisam prestigao da preslušam, ali preslušaću ga za sledeći podcast. Zove se Dok čekamo pad. Ovaj novi spot i dalje su u tom fazonu. Njima su baš depresivni naziv pesama. Rat ljudi protiv mašina, dok čekamo pad. Sve vreme imaš... kako su predvideli sad. A Ljubičice se zove. Jeste, a sve vreme imaš kao ovaj taj, kako bih rekao, veseo ovaj sound za džuskanje i to. I takav je ovaj novi spot. Ovaj, imaju neki bager u spotu, buldože, ne znam ni još šta je. Veseli bager. I ovaj pesma se zove Da li roboti se plaše? A, opet roboti. Pa oni su predvideli ovu revoluciju veštačke inteligencije. Da, oni su krenuli u susret tome ono, još od one ove pesme i sad samo nastavljaju dalje u tom fazonu, tako da preslušat ću do sledećeg podcasta ovaj novi album da vidim na šta liči. A što se tiče ovaj preporuke za neki strani bend, nisam slušao kao sad da kažem da je novi album. Izbacili su poslednji album prošle godine, zove se band Kellerman, što je danski je band u pitanju i meni je jako žao, kao i za mnogo bendova koje slušam, što ne zna više ljudi za njih. Imaju tri albuma studijska do sad, prave tako pauze po 6-7 godina između albuma, što se meni baš i ne sviđa, ali oni su otprilike... Na prvom albumu su samo imali malo ono kombinaciju tvrđeg zvuka sa nekim rokom i to kasnije su umešali i ja ih sad nekako doživljam kao malo mračniji The Black Keys otprilike. To su teške reči. The Black Keys. Da, The Black Keys. Blacker Keys. Stvarno imaju dosta dodirnih tačaka, imaju... Ima i bluza malo. Ima malo. Kako i to se zove? Kellermensch. Imaćeš link u opisu videa. Klikni na link u opisu. Dole imaš. Kellermensch. Okay. Čito se Kellermensch. To je materski band. Sad će napolje prebićete. Bendi Segedina. Kellermensch. Ne, nisam siguran kako se tačno piše, ali zvuči kao ljudi iz podruma, je li tako nešto? Jest, to. Dobro. Da. Ovo si pokido sad, Viktore. Jeste, pa čovjek zna znanje, mislim, to je kad imaš stručnjaka u podcastu. Mm-hmm. Tako da, stvarno preslušajte bilo koji album njihov, možete slušati ako vam je, recimo... Zvijeni, ali sad je to stvarno hvata belešku. Ako vam je Black Keys, kao... Pa, brate, ako mi kažeš Black Keys, meni se odmah upale sve lampice u glavi. Jeste, imaju i ovaj gudače u muzici, svašta nešto, i jako su zanimljivi. Taj prvi album je samo bio kao, ajde da kažem, malo tvrđi, ali nije čak ni on toliko, ali imali su tu kao malo i tog zvuka. Kasnije su to nekako umekšavali, išli malo istraživali. Tako da to je, bend koji hoću da preporučim, bukvalno za što god da se uvatite u diskografije, dobro, obrađivali su i neke pesme Nila Younga i svašta tu nešto ima, uglavnom baš onako dosta podcenjen bend, nije popularan, preterano, čak ni u krugovima koji slušaju generalno takvu muziku i prate, tako da, mislim, ja... bolećiv sam na takve situacije. Nepravda. Jeste, stvarno, mislim, kad otkriješ neki bend koji je stvarno kvalitetan i stvarno je zanimljiv za slušanje i vidiš da i dalje kao posle toliko godina, ja sam njih otkrio 2009. kad su izbacili taj prvi album i oni nisu u nekom
pogledu popularnosti preterano napredovali. Mislim, i dalje su bi, u nekom kad bi oni imali, imali neki press clipping, ono, pali se lampica, ljudi, neki lik u Srbiji pričao 8 minuta ali o nama u podcastu. Nije samo da priča, nego ja sam radio intervju sa njima. A još ti tad znaš lično? Da, mislim, ne znam ih lično, ono, komunicirao sam ovako preko maila kad smo radili taj intervju. Ovaj, za player, a? Da, da, da. O, kako radi player je. Jeste, link, da, da, link kad za to intervju. Stavit ćemo i link intervju. Tad su, to je bukvalno bilo ovaj, u periodu kad su izbacili taj prvi album i tad je bio onako popriličan hype u toj nekoj ovaj, među alternativnom publikom, ali nekako se to onako vremenom izduvalo, ništa, šta, ne, ništa se nije desilo posle toga. Treba sad tih reklameraš u ovom podcastu i ponavljamo, ponavljamo i onda oni postanu zvezde kod nas, dovedemo ih, news organizuje, da, ne, ne, na koncert. Na koncert, aha, i onda, da napravimo festival, da. Napravimo, pa festival je preka reč, jedan koncert. I, mi smo kao menadžeri, jest, naših onda, je 10%. I onda, može, može. I onda uzmemo velike pare. Okay. To nije loš model, da mogli bismo da zaradimo. Jer nađemo bend koji je jeftin i toliko ga ispopularizujemo da on privuče ono 500 ljudi, a budu i dalje jeftini. Može. Mislim da mi moramo isto malo da budemo popularni da bismo mogli da popularizujemo. Ne, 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 mi, pa čekaj, smo i kidamo ti sad. Ti si u spotu ladno. Da. Da, šta ćeš poveću popularnost od toga? Ujebote, da, kad malo bude razmislim. Pritom, sad će na tom videu gde si ti u spotu, znaš koliko komentara da bude, zato nemoj što smo da ih mi. Nemoj da ih pudajte, to je sad glupo. Pesma je lepa, ali ova devojka na 2.46, da nađemo sekundažu. Nemoj to da radimo, to je već, što kaže, vrag je odno šalu. Šalu na stranu, idemo dalje. Jo, prelazimo na knjige, možemo, ili još neko hoće da kaže nešto ne, muzici? Ne, možemo da, ja mislim da možemo da pređemo. Opet, na opet na predstave? Ajmo prvo na knjige. Ajde, dobro, ajde. Ajde, pa demokratija, šta? Pa nije šta demokratija, pa nije, hoćeš ja da krenem prvi? Da, ajde, ajde slobodno. Ovako. Želim da predstavim pisca kojeg, čini mi se, neću kažem da ga ljudi ne znaju, znaju ga, ali mi se čini da i dalje ga ne zna toliko ljudi koliko bi trebalo da ga zna. U pitanju, e, pa to je ovo što ja pričam je, za to. Da. To je samo što čovjek nije iz Danske, nego iz Novog Pazara, zove se Enes Halilović i htio bi da spomenem dve knjige, malo ću o jednoj pričati više. Šok na Viktorovom licu pokazuje da nije čuo za njega. Čuo sam za njega, ali vjerovatno sam samo video u knjižari, pa sam zapamtio ime i prezime. Laguna je izdavač i ova njegova posljednja knjiga Ljudi bez grobova je bila u najužem izboru za Ninovu nagradu pre 2-3 godine. One godine kad je Basara pobedio sa Kontraendorfinom. I meni je nekako, jako mi se Basarin roman stvarno svideo, negde mi je žao što ova knjiga Enesa Halilovića nije pobedila, ne zato što je nužno bolja, mada jeste mi malo bolja, ali zato što mislim da bi ga to ipak malo više lansirao. A, da, došlo bi do ljudi, za Basaru, znaš, Basaru, nema ko ne zna, koji je čitao, zna za Basaru, a čini mi se da bi to bila dobra prilika da malo veći krug ljudi čuje za njega, mada jeste on prodavan, ima dobrog izdavača i sve to stoje, ali dalje znam kad sam s nekim ljudima pričao koji je to i da mnogi ne znaju ništa o njemu. Ova knjiga, obe njegove knjige su dosta teške. Pogotovo ova njegova prethodna knjiga, Ako dugo gledaš u ponor, što nekako i sam naziv knjige govori. Da. I to je onako knjiga koja onako opisuje život u Novom Pazaru jedne porodice. To je ovako jedna teška priča, ovako socijalno teška priča. I kako knjiga odmiče, onako sve teži i teži. I onako te knjige su onako baš onako kao da te neko maljem udarao po glavi. Pritom on perfektno piše, stvarno stil je predivan. Ali meni je, i podijeljene su mišljenja, vidio sam po raznim komentarima da nekome i ta knjiga i bolje od ove druge, mada ja moram kažem da meni više legla ova knjiga Ljudi bez grobova. I sad, dobra stvar je što ja sam nju čitao pre možda tad, kad je izašla pre, ne znam, 3 godine. Dobra stvar je što sam ja počeo praktikom, ne znam da li neko od vas to radi, počeo sam da zapisujem kad pročitam knjigu nešto o njoj. Ne kao sad neki esej, neku književnu kritiku, daleko od toga, ali sam počeo da zapisujem čisto da bi se ja setio posle par godina otprilike o čemu je knjiga i šta mi se dopalo, jer sam shvatio da mi se jako mešaju knjige. I dobro što sam ovo pročitao, jer ja se sećam da sam ja novu knjigu odlepio, ali sad kad sam je uzeo da je prelistam, bio sam fazonu, čekaj, šta se ovde beše dešava? I onda sam pročitao šta sam napisao njoj i shvatio sam da je tu toliko dešavanja i to je zanimljivo što često ove domaće knjige, koje, pogotovo koje dolaze u te neke najuže izbore za neke književne nagrade, često ima ta tendencija da i nemaju neku radnju, da su to neke introspekcije, neka razmišljenja, neka preispitivanja, što je sve okej, naravno, ali često imaš problem da objasniš o čemu je knjiga, nema sadržine neke. Ovde je kontra problem, znači ovde toliko ima priče da ja čak sam hteo da to pročitam, da prepričam o čemu je knjiga, ali sam shvatio da bih samo to zvučalo glupo jer banalizovao bih celu priču. Ukratko, prati jednog momka od 18 godina koji se vraća nakon 2 godine u Novi Pazar iz Despotovca
i prati njegov život i vraća se, prva polovina knjiga opisuje njegovu porodicu, odnosno njegovog oca. Zanimljivo je da cela ta porodica njegova je tragična, svako u toj porodici manje više ima iza sebe neko ubistvo. I većina tih ubistava su bile ili neke nesrećne okolnosti ili neke velike nepravde koje su tim ubistvima ispravljene, tako da njegov otac je zbog neke tragične ljubavi pobio nekoliko ljudi u tom mestu, otprilike neki Kill Bill moment, on upao je na venčanje svoje velike ljubavi koja je bila trudna i ubio je nju i njenog muža i još neke svatove, njegova tetka je nekog ubila, njegov brat je nekog ubio, otprilike ta priča je ovako dosta tragična i onda prati i njegov život i njegova dešavanja i to je sad jako sad teško opisati šta se sve tu dešava, jako su likovi živopisni, jako je knjiga zanimljiva, bukvalno to onako vuče iz stranice u stranicu, pritom čak u jednom momentu u drugoj polovini knjige ona prelazi malo i na polje magičnog realizma, onako čak malkice mene podsjetilo na Markesa ko voli 100 godina samoći i takve neke knjige, samo što se ovo ne dešava u Kolumbiji, već u Novom Pazaru, jako je na momente sve to dele potpuno ako nadrealno i dosta to ima u nekim momentima čak i magije i mnogi likovi se često pravdaju magijom i magijom objašnjavaju neke postupke koje su učinili, neke gluposti koje su pravile, su bili omađijani i slično. Tako da knjiga ovako, volio bih da vidim neki film ili neku seriju kako bi ovo ispalo, jer jako je mnogo priča i likova i paralelnih priča i na momentu deluje čak da će da se malo i pogubiš, ali on to toliko dobro piše i knjiga je takođe, jeste teška, onako, nakon nje dosta ovako si zamišljen i malo poznaš i mentalitet ljudi u nekom drugačijem mestu i dešavanje tamo, tako da stvarno, eto, ne bih da pričam sad šta se tu sve dešava, jer kažem, toliko toga se dešava da ako bi sad nabrajao likove i zaplete, ovako bi zvučalo pomalo konfuzno, ali knjiga ovako zaista velika, velika preporuka. Pa pogotovo neko ko, recimo, voli Markisa i taj neki senzibilitet. Dobro. Viktor, ću ti ne Ovako, vadim mobilni, što audio, zna, audio knjiga. Da, svi znate šta to znači. Sad puštaš play. Opet audio knjige i opet ne fikcija, opet sam zaboravio kako se kaže ne fikcija. Biografija. Pa nije biografija. Ovo je, iako je pisao jako poznat lik. Publicistika. Stručna literatura. Stručna literatura, okej. Okay. Rick Rubin. Znaš ko je Rick Rubin? Znam ko je Rick Rubin. Znam ko je Rick Rubin. Veliki Ricky car. Rubio. Ček. Nije Ricky Rubio. Rick Rubin, producent. Yes. Ne znam kako bih ga najbolje opisao, mada on sam za sebe kaže da ne zna da svira ni jedan instrument pa, jako dobro. Nema, zapravo nema veze, mislim, ima uho kako da napravi to. Ono dobar zvuk. Često producenti nemaju ni to, zato hoću da ali kažem da... Ali da, zapravo, mislim, samo je stvar u tome sa producentima, naročito producentima kao što je Rick Rubin, producentima koji su na tom nivou, oni su, kad bend dođu u studio, bukvalno kao novi član. Znači, oni toliko umeju da promene zvuk benda i da ga unaprede, da bukvalno neki albumi verovatno ne bi bili toliko dobri da ih je neko drugi producirao. I ovde se radi o čoveku koji nije se zadržao samo na jednom žanru. Tako znači, je. On je bukvalno, nemam pojma, iz bilo kog žanra, da nađeš ono najpoznatiji bend, on je radio, ili izvođača, on a je radio... A koji je, recimo, bendovi? Metallica, on je, da, Eminem, Beastie Boys, Boys, Jay-Z, bukvalno Korn, Deftones, znači, ne postoji. Nekako sa svi... Jel on radio možda Cure-ov jedan album? Pošto znam da je neki producent moguće, Korn radio neki vrlo Cure-ov moguće, album. Vrlo moguće, da. Pa to se i osetilo na tom Cure albumu. E, pa novim. jeste. Da, to je bio on. Da, okay. Znači, vidiš kako je on dao pečat jednom albumu. Da, to je album iz neke 2003. četvrte da. I baš ima jedna pesma koja ima taj ritam. Jeste, imao je taj vibe album. Da. Uglavnom, knjiga je o kreativnosti i o tome kao kako on nalazi kod sebe kreativnost, pa bi mogao možda da ti pomogne da i ti probaš kod sebe da uz pomoć tih njegovih trikova, kad kažem po znacima navoda trikova, zato što su sve opet zdravorazumske stvari o kojima priča, ali naravno, mislim, kada on priča, to sve deluje jako lako i da svako može bude kreativan, ali svi znamo da nije tako. Međutim, nekako kad slušam ovu knjigu i mene on ubeđuje i ubedi me kao da stvarno, da, mogu i ja to, može svako od nas da nekako nađe neku i da bude genijalan na kraju krajeva u bilo kojoj sferi da se radi. I sad to jesu neki onako trikovi koji ti zvuče
kao da je otkrio toplu vodu, međutim treba ipak neko to da ti kaže, a opet kad ti kaže on koji ima toliko nekog talenta i sluha i njuha za sve to, onda se osjećaš nekako više ubeđen da je to zapravo tako. Plus ima jedan zanimljiva stvar, a to je da je ovo sad ono što smo pričali, da audio knjigu sve zavisi i ko čita. Ovo on čita, a on ima tako neki lep glas i tako neki smirujući, onako, smirujući glas. I ti si ga slušao vjerojatno neke intervjue. Znam da ili, iz intervjua raznih i to. Nekako ne očekuješ to od njega kad ga vidiš, izgleda onako kao neki pustinjak. Otprilike. Da, ima bradu. Dugu onako, bradu, da, sedu, dugu kosu. I malo vuče na taj neki new age bullshit. Neću da kažem bullshit, ali rekao sam bullshit. Ali nije toliko new age. Samo vidiš da ne odbija a priori i te principe, mm-hmm, neke meditacije, nekih joga, smirivanja, beže. Ali super je što kažeš da on ima iza sebe ozbiljnu karijeru, pa, jer to često kad ja vidim nekog life coacha koji ti prodaje neku priču, pitam se, ko si ti, čime si ti baviš? Ovo onda definitivno kao sve potiče odatle, zato što to upravo on je napisao knjigu i okej, on ti čita knjigu, ali definitivno kao ima... Govori iz svog ličnog iskustva. Ima dokaz da ove stvari, ako ih stvarno primenjuje, rade. Ako rade kod njega, ne znam da li mogu da rade kod svih, ali su jako lake za probati. A šta kaže da radimo? Pa evo, čekaj, sad ću da ti baš ovaj kažem, samo da nađem ovde, kako se ovo sada gleda. Kao deka na mobilom. Uglavnom se svodi na to da ne poštuješ pravila, da zanemariš pravila, makoliko da je teško, da pobegneš od nekih utvrđenih normi, opet makoliko da je teško, i da probaš da se nekako staviš u položaj potpunog početnika u sferi u kojoj radiš. Zato što početnici često razmišljaju na način na koji ovi ljudi koji su već majstori previše u tome, originalan pristup imaju. Pokušavaju da reše probleme na neki način na koji ovi ljudi koji su već na autopilotu su i zaboravili, jeli? Tako da sve se svodi na to da kao budeš malo i nežan prema sebi, ima i toga kao u fazonu šta god uradiš nećeš pogrešiti, jer od dosta stvari koje si mislio da su sranje, možda nemoj da odustaješ od njih jer će možda nešto da bude. A ako ne bude ništa, okay, Bože moj. Tako da ima dosta i tih nekih, ne pljujete mnogo koliko vidim ovde, vrlo je onako nežan, vrlo je u fazonu svi ovo mogu, ovo su trikovi, izvoli, samo je potrebno naravno da radiš. Ne zvuči kao neka topla voda, često čujemo takve neke savete od raznih ljudi, ali da, i meni deluje da kad to kaže neko ko je radio takve neke kultne albume s tako različitim ljudima, ali da on očigledno ima neko pokriće. Da, mislim, ali super je meni taj kontrast kod njega, jer je to kao ono Hare Krishna sa fazon i u smislu neke smirenosti, spokoja i sve to. I to je kad mu slušaš glas, naročito čuješ. Jeste i to. I jako je, mislim, ja znam iz intervjua ovih bendova raznih sa kojima je radio, da svi potenciraju to koliko on strpljiv u radu sa ljudima i sa bendovima, i onda kao često ti imaš ono da se, ne znam, producenti i ovi muzičari zakrve tokom snimanja i da bude i svađa svega svačega, a on sad koji je takav ono sav smiren i valjda tu smirenost onako širi verovatno na ljude oko sebe, on, ne znam, producira Slayer, producira Slipknot, ono, producira najbrutalniju muziku koja postoji, razumeš, i to kao ispadnu albumi koji su istorija praktično, bukvalno te stvari koje on producirao, ne samo u metalu, nego i generalno su istorija bukvalno. Tako da eto, ja sam i dalje u toj fazi da čitam ove neke self-help knjige i neka ta hakovanja kako da postanem bolji čovek, ništa ne garantuje da će se to zapravo i desiti. Ali ja sam uporan, ne znam, tako da vidjet ćemo u sledećem podcastu šta ću. Upornost je bitna, jer kako kažu, sjećam se. Ne radim? Pa, da. Ja sam čitao jednu knjigu koja je ovo što je Marko rekao, knjiga koja kao je dosta introspekcija, pa kao ne znaš kako da je opišeš uopšte, o čemu je. Pominjali smo Ani Erno kad smo pričali o njenoj knjizi koja je dobila Nobelovu nagradu za posebnotost. Da, ja sam čitao sad jednu ženu, to je isto u izdanju Štrika, i prosto jedna žena je njena majka i ona priča praktično
kroz celu knjigu pričao o svojoj majci koja je umrla i sad ona počinje da priča prvo o tom momentu kako je doživjela njenu smrt, kako je u početku bila onako tupa sa osjećanjima zapravo, nije bila sigurna ni da li joj je žao i slično, međutim posle vremenom je zapravo shvatila koliko je majka značila i onda i nas uvlači u tu priču, vraća se bukvalno kroz celu istoriju kao onoga što zna o majci, praktično nam priča priču o njoj, kakva je ona bila žena, kako se probijala kroz život, šta su sve preživjeli, zato što je radnička klasa u Francuskoj su bili. Radnička klasa koja opet, za razliku od mnogih u radničkoj klasi, koji ili nemaju ambicije ili nemaju vremena ni za kakve ambicije, ona je imala ambiciju da napravi svoj dućan, da bude trgovkinja, da prodaje stvari ljudima i na kraju nekako i uspjela to da izvede, ali opet tu se onda javljaju razni drugi problemi. Generalno, nekako te uvuče u preispitivanje u smislu da ti počneš da se preispituješ kakav ti je odnos prema roditeljima, jer ona često ti se onako ispovedi najbrutalnije moguće, ne znam, znam da ovo što kao sam sad napisala i rekla o majici možda nije kao moralno i nije okej, ali kao ajde da budemo iskreni, kao koliko generalno ljudi misli verovatno isto ovo što mislim i ja, tako da onako malo i si ti preispituješ generalno o odnosu sa roditeljima i kratka je knjiga, čitljiva je jako kao i ostale njene. Tako da ako hoćete to malo, kao nije neka sad ludilo radnja, nema triler obrta i slično, ali je onako lagana i malo te držite posle zapravo više. Mene je držalo više nakon što sam je pročitao nego tokom samog čitanja, zato što ostane ti onako, uhvatiš taj zalet u razmišljenju i onda to po inerciji nekako ti ostane i posle čitanja i kao razmišljaš o samoj toj temi, odnosu sa roditeljima. Da, meni, ako vas interesuje te teme, meni isto pao na pamet Elena Ferrante, imala je par knjiga na tu temu, sada mi je stao Mračna kći i Lažljivi život odraslih, ja mislim da se zove, i da onako preispituje na fin način odnos sa majkom, da li ona kao majka ili u drugoj knjizi odnos sa majkom, ali to je super bitno, mislim, zato što je nekako fundamentalni deo naše ličnosti koji ako je nerazrešen i nejasan. Pa jeste, i ovde ima baš to kao kako te formira odnos sa roditeljima zapravo, i ona sama sebe zapravo preispituje zašto neke stvari danas radi, pa onda kroz to preispitivanje shvati da je to u odnosu sa roditeljima i sve zapravo. Pa jeste, zato što stalno živimo u zabludi da ako si iz srećne porodice, da nema potrebe da ništa čačkaš, jer kao jebi ga i srećne porodice. Ne mora da znači, da. Pa da, a ne mora da znači zapravo nekada te roditelji iz najbolje namere zajebu za nešto kasnije. Pa da, i nije ništa strašno, samo treba da se malo pozabaviš time, osvestiš neka sranja i onda može da ide dalje. Zajebano kada dobiješ deca, kad to postaneš svesan toga da stvari koje radiš iz najbolje namere, koje su super, da zapravo čak i koje su mnogo bolje nego što su tebi radili tvoji roditelji, opet negde će možda imati neku posledicu. Nisi siguran da li je dobro. Nisi nikad siguran ko je to, je to, i sad sam miran. Znači, nikad nisi do kraja miran. Pa da, bilo nam je bolje svima dok nismo znali za psihoterapiju. Jest. I dok nismo čitali. Ajde bre. Moguće. Gledaš Johna Wicka, ovih izraka na kraju i doviđenja. Dobro, ja sam donela do Vlatova danas. Ne znam koliko će da vam se svidi, on je ruski pisac koji je pisao zapravo najviše o emigraciji kada je emigrirao u Ameriku. On je jedan, kako bih rekla, predivni šmeker čovek i tako i nekako piše. On je toliko pametan, toliko nekako duhovit, na trenutki ciničan, da je to meni super. Znači, on je 90. umro, znači on je pisao tih nekih 50. On je mlad nešto beš umro. Pa zapravo jeste, da, on je 41. rođen, 90. umro, koliko je to, 49 godina. 49 godina. Ja sam pročitala od njega dve knjige, Strankinju i Kofer, i danas bi ja to malo više pričala o Koferu. Strankinje je pričao Ruskinje koja se sa sinom seli u Ameriku i njen život kako izgleda tu, komšije, udvarači, posao i tako dalje. Međutim, Kofer mi je nekako ostao u jačem sećanju, zato što je pričao o tome da kad si
emigrirao u druge neke zemlje, mogao si da nosiš samo tri kofera. I on je pitao, pa kao, kako samo tri kofera, imam toliko stvari. Kad, dakle, čovjek rekao, tri kofera i to je to. To ti je što ti. I onda je on priča, piše u knjizi i on krenuo se pakuje i onda je shvatio da sve što u životu ima staje u jedan kofer. Jer kao, rukopisi sve su... Sve što je bitno. Sve što je bitno. Mm-hmm. Jer kao, ne znam, nameštaj je poklonio po nekim dućanima, rukopisi su odavno već morali da budu tajnim putevima. A čekaj, on je bio politički izbegao? Pa, mislim, sigurno da da i to, zato što nije baš bilo poželjno mm-hmm. da se piše tako kako je on pisao. Nisu volili cinizam. Da. I onda zapravo sve te stvari koje kao, nakon sa 36 godina završiš samo s time i onda me te navodi na razmišljanje, jebote, toliko živimo u materijalnom svetu i toliko se cimamo da mi sad tu kupimo ove stvari, one stvari, patike, ovo, jakne, ne znam, gluposti. A onda sad kad bi ti neko rekao da moraš da napustiš svoju zemlju i da moraš da se spakuješ u jedan kofer, šta bi stvarno šta ti je od tih stvari da bilo? E sad, pa dobro, trebaju ti jakne i patike. Trebaju, ali ne baš toliko koliko mi ne trebaju ti jurimo skupe, da trebaju ti dobre. Patike ti trebaju samo. I onda je zanimljivo kako je on zapravo za svaku od tih stvari prispričao priču šta su te stvari bile pre kofera. Jer je on taj kofer kad je donao, da si oženio, dete, ovo ono, kofer je stajao negde u zapećku i nije bio otvoren uopšte, nije ga koristio. Mm-hmm. Nego je, čim je stigao u prvu Italiju, kupio, ne znam, neke lanene košulje, cipele i to i pičio dalje. I onda, kad je posle toliko godina otvorio kofer, zapravo kreće priča o svakoj stvari ponosob i onda ti kroz te zapravo priču o tim stvarima vidiš tačno ono presek ruskog društva, ljudi, mentaliteta i nekako koliko god ti se čini da ti je sad to daleko neko vreme, da ne možeš da se povežeš sa time, meni uopšte nije bilo ni za trenutak teško ni da zamislim te likove, ni te situacije, nekako mi je sve bilo vrlo lagano. Mislim, koji kad Čehova čitaš, bez obzira što se tamo negde dešavalo, opet je lako da... Vrlo, ovo se nije toliko davno dešavalo, ako nije, se to ne... Naravno nije, ali opet kažem, prosto nekako ja sam mogla da se povežem i eto, stvarno način koji piše je vrlo onako pitak i lagan, s druge strane izuzetno duhovit i... I tu ima, pretpostavljam, nekih ono kao njegovih zapažanja Rusija, Amerika, komunizam, naravno, kapitalizam. Naravno. Da, ti si meni već nahvalio tu knjigu, ja sam je kupio na posljednjem sajmu knjiga, mada nije mi još došlo na red da je pročitam, ali jer baš ovako dosta imam knjiga koje sam pokupao u posljednje 2-3 godine i nisam ih još pročitao, ali jako lepo pričaš tako da će pročitati. Pa, mislim, ne mora da znači, što ja kažem te i pa da mu kupimo neku, da neko nam za poklon, prijatelju, mm-hmm. pa kao knjigu, to ne možemo da promašamo, kaže, ali to je tako intimno kako kupeš parfem, kao kako znaš ti siguran da će ti se sviđati. Možda poznaješ jeste, malo čoveka. Ali ja se čak i ako poznaješ, znaš, meni se možda ovo super sviđa, a tebi, na primjer, uopšte ne mora da legne. Tako da... U najgorem slučaju imaći jednu knjigu koja mi se neće dopasti, nije ni prva ni poslednja, ali čak i njega je Milan Marić glumio u filmu, jesi gledao taj film? Ne, nisam gledala taj film, ali ja sam zapravo za Dovlatova, u tom trenutku mi smo bili nešto dal na faksu ili na masteru, pa sam ja znala da je Marić otišao da snima, jel tako nešto je bila priča, i da sam čula onda da je to, da glumi Dovlatova. I kasnije on posle dosta i pričao o toj ulozi, jer onako bilo mu je teško da to snima. I stalo mi je tako nekako iskakalo, i on se bilo u trenutku u fazonu, pa taj bre da kupim, pročitam, i stvarno je do jaja. I ti sad kad pričaš s nekim drugim ljudima, lupam, kad Marka Tomaša isto kad pitaš, njemu je Dovlatova ono kao... Baš je... A ima, delo mi, mislim, ne znam mnogo toga njemu, ali delo mi da je to taj neki imidž, baš kao kaže Marko Tomaš, vidim da je to neki frajer sa cigarom. Ne, opasan on frajer. On život je bohemski život, pretpostavljam. Da, opasan frajer koji je izuzetno pametan, izrazito duhovit, onako malo i ciničan, mračan, ali taman onako doza svega koliko... Voli džez. Dobro, ljudi, sad nije mi bio najbolji ortak, ne znam da li je volao džez, da me pitate sve sad. Ne, samo uklapa se, evo, zamišljam ja celu zliku. Ja želim da verujem da je volao džez, jer mi deluje kao takav lik. Osjećam se kao da sam ili na ispitu kao... Viski pije bez leda, taj fazan neki. Da, okej, okay, eto. Lepo smo ovo rešili. Lepo smo rešili, pa dobro, hoćemo pređemo, ali ako pređemo... Ali čekaj, vi ste svi završili sa knjigom. Jesmo. Ja imam još jednu stvar, samo da repliku. Kolika knjiga? Da, vidi ovu knjigu. Knjiga je izašla iz žice, ispred žice. Jeste, da. Zove se Crni lokvanji. U pitanju je strip.
koji ima mrtvaka na koricama, samo da vam kažem. Pa dobro, sad thriller je u pitanju, tako da, znaš, moraš biće, da imaš smrti, malo krvi. Neko je morao biti ubiven. Jeste. Autori su Michel Bissi, Frederic Duval i Didier Casgrain. Znači, jako je zanimljiv strip, osim toga što je thriller, sama ovaj postavka, odnosno okruženje u kojoj je smešten, je fenomenalan. Znači, stavljena je cela radnja u kontekst jednog malog francuskog mesta koje se zove, samo da vidim, da ne omašim, Giverny. I to je... Gde nas to Givenchy? Ne. Izvite, morala sam, mnogo je glupo, ali... Ne, ali je tu živo Claude Monet. Jeste, i baš to da kažem, i da i Lokvanji... Često motiv na njegovim slikama. Jeste, i jako... A, ja sam bio tamo. Jako, stvarno. Ja sam ubio ovog čoveka na koricama. Ne, bio sam u toj kući Claude Monet-a. E pa gde onda... on, Gaj, ima svoju ogromnu baštu. Da, ima i šumu od prilike. Postoji, da, tamo postoji vrt, taj njegov koji zaboravio je on gradio. Zaboravio sam se tako zove mesto, izvini. Jeste, on je gradio taj vrt baš nešto dugo i kao taj vrt je posle toga su nastavili da ga održavaju i da ga proširuju. Nemam pojma šta to je. Praktično je sad to selo turistička atrakcija. To je u Normandiji. Da. Uglavnom, dešava se u tom selu ubistvo i sad dolazi tu jedan mladi detektiv da istražuje to ubistvo. Odmah kreće sumnja na nekog meštanina, ali desi se dosta nekih ono preokreta i zapleta tokom samog... Na kraju se ispostavi da ga je ubio Claude Monet. Nije, ali... Butler Claude Monet. Ali da, mislim, dobro su iskoristili celu tu priču o Monetu da inkorporiraju radnju, u samu radnju, pa su povezali mnogi likove sa Monetom i njegovo slikarstvo. A to se dešava sada, nije u vreme Claude Monet-a? Ne, dešava se 2010. Aha. Se dešava kao jedan deo radnje, ali te oni vraćaju u prošlost. Mislim da se odvija radnja, čini mi se, u neka tri različita razdoblja, ali je to i sve jako dobro povezano. Zapravo, shvatiš u posljednjih desetak strana i tu povezanost... Pazi šta pričaš sad. Da, pazi. Shvatiš u posljednjih desetak strana, kad se dešava stvarno razrešenje, shvatiš i tu povezanost, na koji način su povezana ta vremena i likovi, i naravno shvatiš ko je, jel, ubica. Ali super je što stvarno kroz knjigu toliko toga naučiš o Monetu ako nisi znao, a ako jesi pročitaš gomilu detalja koji su jako lepi i negde kroz te likove su ispričali priču kako meštani posmatraju to selo. Kako to izgleda iz njihove perspektive, jer to je praktično je selo postalo muzej, ono, oni kao da žive, pročitaću samo da vidim ovde da li postoji taj citat, gde jedna junakinja kaže, da, nema ovde na korici, uglavnom, ko bude čitao, vidjet će u citatu jedne od junakinja u stripu, gde ona kaže da se oni osjećaju tu kao da žive samo u jednoj lepo uremljenoj slici. I svi tu samo dođu i odu i oni tu ostaju kao i žive. Nije, ne odlaze ljudi, nego odlazi kamenje i ne znam, ono, cveće, otprilike ono što ponesu turisti. Pa ja kad sam bio baš dosta turista. Da, kao... Sipono kamenje. Nisi pitao njega meština kako ste danas? Ne, imate nisam znao ko je meštanin. Da. Da, uglavnom, jako svi Francuzi su mi isti. Jako je zanimljivo, mislim, videti na koji način, recimo, dolazak jednog kao Claude Monet-a, koji je stvarno bio i u to vreme već ultra ono, cenjen i obožavan. Bogat. Koliko je i bogat, naravno, i koliko je bio cenjen među kolegama slikarima, da su čak i oni dolazili u Giverny. Da, to su bile kao koloni nekim. Jeste, njega su dolazili su oni tu kako bi otprilike ono, osetili deo te magije, inspiracije, čega god da ih inspiriše, da i oni budu bolji u slikanju. Tako da... Meni je Claude Monet među 5-6 omiljenih slikara, tako da si me sad jako zainteresovao. Mene dobro da zvuči. Odem u Žilije, kako se zove? Givenchy. Giverny. Žilije. Pa, nije. Stavi na spisak. Da. Uglavnom, mi nedavno smo kupili baš onu kao ne znam čiji je to serijal, ali imaš za
ono, većinu velikih slikara. Kao, Tašen možda. Možda je Tašen, pa kupili smo to kao život i rad Monea, i zato što zanimljiv je generalno, i mislim ta cela njegova priča sa tim lokvanjima, ti lokvanje su bili u Živerniju. I on je kako, objašnjeno jako dobro kako je ovaj... i kako je stario i, ne znam, gubio vid i postao onako sve gore i gore raspoložen, jel, zbog starosti i svega, kako se i menio njegov rad i kako su i lokvanje na slikama postajali sve tamniji i tamniji, tako da super je knjiga, znači imate ono, tu, taj deo koji je vezan za samu radnju, sam thriller koji je jako dobro napisan. I plus imate ono taj moment gde dosta saznate o Moneu, jer to je malo, da, priča, da, priča za sebe, bukvalno super, u okviru stripa. A pritom imate i ove ilustracije koje su stvarno fenomenalne, ono, crtež je super. I samo da kažemo, to je, ja sam ovo pročitao zato što sam otišao nedavno do Darkwooda da kupim neke stripove i oni su mi tamo rekli, jesi čitao Crne lokvanje, ja kao nisam još uvijek. Oni su bili u fazonu, to čitaj, fenomenalno je, ono kao, ne smeš da propustiš. Da, da, nama su poklonili da iz Darkwooda. Da, nama su to poklonili, stripova. To inače izdavač je Najkula, izdavačka kuća se tako zove. I moramo da ih pohvalimo napred, da smo se kontaktirali, da ćemo, nadam se, do sledećeg podcasta dobiti još nekoliko njihovih izdanja. Oni su nas pitali šta bismo želi, pa smo mi otprilike bacili pogled, tako da evo, ja koji ne čitam često stripove, i ovo si me zainteresovao, i ono što sam malo pogledao na sajtu deluje da ima baš nekih, ono, nešto što će meni se dopadne, tako da eto, unapred hvala i jedva čekam. Ovo ti je grafička novela. Grafička novela, jako je lepo za čitanje i ovaj, pritom nije ni ovaj da možeš da ga baš pročitaš ono za sat vremena, ima da se ma, čita. Ma čime neki realizam, imaš moju pažnju, to kad su mangi, kad su neka čudovišta, kad su zmajevi, tu već sam u fazonu da super heroji, bože me sačuvaj za stripove, ali ovo zvuči baš dobro. Jeste, ovo je slojevito, je jako i stvarno je super napisano i mislim moram da pohvalim i prevod i sve, stvarno je sve perfektno. Ne, bre, Francuzi kidaju u stripu. Ubistvo i imaš umetnosti, to spojeno. Šta ćeš bolje? Šta treba još u životu? Tako da eto, to je to. Predivno, ali ne predivno kao što pozorište predivno. Dobar prelaz. Ovo je osmeh, ovo nam obećava. Gledala sam 11 predstava. Ne, pogledala sam dve. U dve ostavi nedelje. Jednu za sledeći put. Ne, pa pogledat ću još neke za naredne dve nedelje. Nadam se da ću nešto drugo nebitno. Ali želim obe da pomenem zato što su specifičan. Prvu predstavu o kojoj bih volila da pričam jeste Yankee Rose. To je predstava na maloj sceni u BDP-u. Reditelj je Miloš Lolić. Inače, jedan od naših najuspešnijih reditelja u svetu. Čovjek je režirao ono po Nemačkoj i Austriji samo tako. I tačno se vidi ono, kako bih rekla, drugačiji pristup rada i reži na sceni. Uticaj Nemaca. Uticaj, brate, nema da se vrda. Nemaš miranja, nema vrdanja, svi su tačni kao sat i svi su u istoj liniji, znači nema sad malo da ga... Čekajte, vidiš te finese, stvarno? Pa vidiš nekad, posebno kad neki šmiraju, vidim i to me nervira. Ali neću da pričam onome što me nervira. Ali vam pričali, ja sam... Ja u filmovima i serijama kod nas često vidim glumce za koje kažem ovo je loš, ovo je baš šmira, baš recito je. Ja u pozorištu nisam gledao neko da kažem u ovoj glumac mi baš loš. Ja ne umem da provalim. Da, jer ti umeš da provališ to da. Baš i pozorištu. Pa mislim, nisam stručnjakinja sad, ali imam nešto, znaš kako, da li veruješ ili ne veruješ nekome, apsolutno verujem 300% i kao pozorio sam Bog. Ali kad mu ne veruje, pitam se, može takav tekst, može takva režija, možda je namjerno izmešteno. Može to izmešteno. Da bude stil, naravno, pa ali onda taj stil se prepozna i kod nekako, znaš, ako je plastično, ako je prenaglašeno, ako je kriveljenje, onda to je u odbranu neke forme koja je postavljena, a ne zato što je prosto neko samo šmiran, ti to je to. Elem, ova predstava, Yankee Rose, to je inače tekst koji je nastao još pre 10 godina i sama priča kao priča nije toliko sad nešto wow, mene je više oduševila režija i oduševila me gluma. Zanimljivo je da Danica Maksimović igra u glavnoj ulozi i ona je zapravo majka Miloša Lolića i kao kako je sad izgleda uopšte taj proces, prvi put je on režirao zapravo svoju majku i prvi put je režirao u BDP-u, pošto uglavnom režirao u JDP-u, u Narodnom, Mario Stewart je radio, u JDP-u je radio Čuvenog hotela sa Vojnom Ćetkovićem. I moram samo da pohvalim i druge glumce, pre svega Ivanu Nikolić, Amara Ćorovića i Ivu Ilinčić kao mlade glumce. Jako mi se svidjela predstava zato što sama priča kao priča nije toliko sad nešto fascinantna.
ispirisana je pomalo životom Ane Nicole Smith, znači mi gledamo jednu ženu koja nam priča svoju priču od rođenja pa do, jel te, do njenog samog kraja. Ana Nicole Smith je ova Playboy zečica. Da, ona što se udala... Goli pištolj. Da, što se udala za onog milijardera, bila nešto kratko, pa koji je imao 90 godina. Tako. Jeste. Aha. I mislim, u suštini oni tu žele svojom da nekako on, kao predstava se zove Yankee Rose, slike iz Amerike, oni žele onako da podstavi cijelo to društvo koje je bez ljubavi potpuno ono samo slava, samo moć, samo pare i koliko zapravo posljedicom svega toga što juriš, zapravo si potpuno usamljen i sjeban, što te onda vodi u, ne znam, drogu, alkohol i ostale stvari. I naravno ne možeš da ne primetiš ono uticaj sjebane porodice, kako utiče na samo formiranje deteta i kasnije na to što će on biti. Ali... Da, samo da ne zaborim i kostim, Marija Marković takođe pokidala. Muzika je genijalna. Ja inače nisam neko ko voli mjuzikle, ja ne idem na žalost, mislim, ne na žalost, to nije moj fazon, ne loži me to da gledam. I sve predstave koje imaju te neke ono songove sam u fazonu, dobro, ajde da to poslušamo pa ali ovo je tako sve dobro ukombinovano da ja vama ne mogu da objasnim. Danica Maksimović pokidala ženu, znači ne mogu da vam objasnim koliko, baš je stvarno toliko dobra režija i toliko dobra gluma da je to svaka čast. Neka novija predstava. Jeste, ona je izašla krajem prošle godine. To nisam čuo za nje. I ove godine mislim da su bila možda dva izvođenja, sad je bilo jedno, drugo je bilo otkazano zbog neke, ne znam čega. Tako da, eto, to je prva predstava u BDP-u, na maloj sceni, Yankee Rose se zove, obavezno idete, pogledajte, stvarno vredi da odvojite dva sata za to. Druga predstava, samo ću ukratko da kažem, jeste Dr. Auslander. To je predstava koju sam gledala u CZKD, odnosno Centru za kulturnu dekontaminaciju, a koja se doskoro igrala na medicinskom fakultetu. I zanimljivo je zbog toga što se bavi pitanjem ekonomskih migracija, pre svega ovde su u fokusu medicinski radnici i kao dramski predložak su koristili intervjue medicinskih radnika. Sad, znači, nisu samo lekari, nego su ono i sestre i tehničari i tako dalje. Razlog je zbog kojih su otišli ili zbog kojih tek planiraju da idu. U Norvešku. U Nemačku. Aha, okej. Okay. U Nemačku. A ovaj reditelj je došao iz Nemačke, vidiš kako je sve to povezano. Da, vidiš, a Bojan Đorđev je reditelj, a igraju Aleksandar Đinđić, Olivera Gucanić, Željko Maksimović i Dragana Varagić. Meni se jako svidela predstava, kratko traje, užasna je pitka, jako je duhovita, mislim ima i duhovitih momenata, gleda se naravno i na stranu, nekako nije samo kao žrtve, nego zezaju se i na jednu i na drugu stranu, pričaju šta im fali tamo, šta im fali ovde. Da, da. I ono što mi se jako svidelo, način na koji su uspeli da menjaju likove, pošto je predstava vrlo svedena, znači imamo jedan sto, ovde sa strane se kuva kafa i to je to. Ali oni sada treba da pokažu na koji način ti menjaš likove. I menjali su tako što su samo menjali akcenat, to jest kao dijalekat kojim pričaju. Ja prvo kao gledam, reku, jebate, ovaj čovjek je do malo pre bio kao igrao geja, a sad više nije, ovo je malo pre glumila neku ženu iz tipa Šumadije, a sad je kao Hrvatska. I kao, pa Bogu bebo, kako su kao retardirana, kao da, menjaju likove, ali su samo umesto da kao... A sad sam iz Šumadije. Ali to mi se toliko svidelo kao rejtinsko rešenje, jer umesto da igraš drugačije ili da oblačiš nešto drugačije ili bilo šta da menjaš, ti sve vreme sediš isto za stolom i samo šta radiš, menjaš način na koju govoriš. Malo su škrtarili na kostimu. Meni se to mnogo svidjelo. A reci mi i na drugim glumcima. A čekaj. Što ne idu u Norvešku, da ja pitam? To je jedno pitanje, ali nisam shvatio kakvi intervjuje. Rekla si intervjuje za posao ili intervjuje? Ne, oni su pričali sa njima kao razlogi zbog kojih su otišli, kakav im je život bio sa tamo. Sa pravim ljudima. Tako je, zašto žele da odu. Kao coffee and cigarettes, kao oni pričaju za tim stolom ćaskaju i ti kroz to ćaskanje shvataš što ideš ti, a što idem ja. Jeste, ali oni menjaju uloge i menjaju onda i nekako vremenski
od, bukvalno od onih koji su otišli možda 80-ih, pa aha, oni koji će da odu tek sad. Svakako tako da nekako, je emigracija, da. Jeste, tako da ti sad tu imaš i malo, naravno, i političke, mislim ne političke konotacije, nego društvene, jel te, šta je se tu dešavalo u to vreme, pa je njih nateralo da, da odu. Ali što ono je zanimljivo, znači, jel te, nisam lekar i nije mi tema bliska, ali tako je nekako dobro izvedeno i koncipirano ali da... Ali ti jeste tema bliska, jer ovde ostaje sve manje i manje lekara i kao ko će da ostane da nas leči. Morat ćemo da idemo u Nemačku na pregled. Naravno, naravno. Dosta tih naravno. Ljudi sam ja iz zemlje poslao. Jel osješ ti malo odgovornost pa malo, što nemo gde se lečimo? Pa malo. Mm-hmm. Malo, ali s druge strane nekako da li ja radim nešto ilegalno u smislu da ne ma ilegalno. Ne, ali da ih ti nisi naučio bih neko drugo. A ne, nisam na to mislio. Mislio i sam, neko drugi bi čuvao logor, pa je to ali nije. Ali ovo nije logor, znači ja tim ljudima pomažem. Mm-hmm. Znači jedino nama, što nama odmažem, nama odmažem. Znaš šta je fora? Ti si njim mnogima držao časove preko Skype-a i onda kad budu trebali tebe da leče jednog dana preko Skype-a možeš ti snimaš kamerom, zineš, snimaš grlo i oni ti kažu. A to možeš sad i da pitaš ChatGPT-a ovog, da ti isto kažeš da, šta ti. Da, on ti sve kaže. On ti kaže onda šta ti. Onda ti mirna savest. Da. Imam te simptome, šta mi je. Mm-hmm. Apsolutno. A jel prelazimo dalje? Ja sam hteo da pričam o jednoj predstavi, ali sam shvatio... Ukratko, od prošlog podcasta desilo se da je Dragoslav Mihajlović preminuo i onda sam hteo, prvo sam hteo da spomenem kad su cvetale tikve, ali sam shvatio da su tu knjigu čitali manje više svi, ko nije neki pročita i da je suvišno da tome pričam, pa sam hteo da pričam o toj predstavi, ali sam danas pogledao i vidio da ta predstava nije više na repertoaru, tako da ja sam je gledao pre možda manje od godinu dana, dugo se igrala, ali tako da eto, neću o tome pričati, vidim da Biković sprema u Beogradskom dramskom novu predstavu, zove se Laž, premijera će biti za par dana, kupio sam kartu ne za premijeru, nego za neko naredno izvođenje, tako da ću o tome pričati, ali možemo pređemo na podcast i na YouTube kanale. Može. Ako ima ko šta da priča o tome. Ja sam, da, ja isto nisam gledao neku predstavu, ali sam se zato opseo jednim YouTube kanalom, bukvalno sam gledao nekoliko dana kao budala bez prestanka. Zove se, mislim, kanal je jako poznat zapravo, zove se React, 20 miliona ljudi ga prati i sigurno ste naleteli na neki od njihovih ovih videa gde obično imaju one neke ili klince ili tinejdžere koji reaguju na nešto. Aha. Kao prvi put slušaš Metaliku i slično. Na primjer, da. Oni su u jednom trenutku, izvini što ti upadam, bili u nemilosti cele YouTube zajednice, zato što su pokušali da trademarkuju svoj stil. Taj koncept. Znači, da, koncept, aha, da. Da niko drugi ne može da radi React vide. I ljudi su poludili. Da, su dobro, normalni. Da. Pa da, ja sad ne znam taj sam koncept gde ti kao staviš nekoliko tinejdžera i pitaš ih nešto, kao puštaš i muziku, kao da li je toga bilo pre njih. Ono, nebitno da li su oni prvi ili nisu, ajde recimo čak i da jesu, ali nego da, mislim, kao da li možeš da kažeš svima drugima ne smete može ovo da radite, kao potpuno je suludo, sumanuto. I onda kao snimaš react na YouTubere kad čuju da ne smije da rade taj react. Da, bilo je toga kao da, verujem. Uglavnom, oni imaju, jako je šaren kanal zapravo, svašta ima da se vidi, najrazličitije moguće reakcije i različiti koncepti generalno ono, kao videa. Ali ono što je meni bilo zanimljivo je to kako klinci reaguju na muziku i to na muziku, recimo sad konkretno je dosta onako aktuelno, kako reaguju na muziku iz 90-ih i iz 2000-ih, početci 2000-ih. I sad, ne znam, tu su imaš ono od ovih baš klinaca malih, pa do tinejdžera, meni su nekako, ok, klinci su jako zabavni kad gledaš kako reaguju na neke stvari koje im pustiš, tipa pustim Slipknot ili tako nešto, ili System of a Down, koji uopšte ne mogu skapiraju šta rade, šta je ovo, kao, zašto me mučite. Moji ljudi. Da, da, otprilike to su te reakcije. Mislim, uvek imaš po neko klinca koji kao vidiš mali psihopata, ovo je super, kako nisam znao za ovo. Tako da, ali mnogo mi je nekako zahvalnije za gledanje kada tinejdžeri reaguju na neke stvari. I sad, tu imaš ono od reakcija tipa da, ne znam, nikad nisu čuli recimo za neke bendove iz 90-ih, pa čak iz 2000-ih, pa do toga kako posmatraju, recimo, ne znam, pustim Nirvanin spot i oni komentarišu sad sam spot i okej, muziku. Većina reakcija je uvek, okej, pa ovo moj ćale sluša, kao znam ovo, ali jako je zabavno kad vidiš da recimo, više puta sam
čuo tu reakciju, recimo konkretno na Nirvanu, da je njima prosto ono fenomenalno što vide kao spot u kojem nema golotinje. Znači, oni samo vide normalan spot, mislim, znate, Smells Like Teen Spirit su im puštali. Znate kakav je spot, ono kao... Imaš čak i domara nekog. Da, imaš baš domara, škola je kao ono divlja rulja klinaca koji tu nešto skaču i sve to, ovaj Kurt koji ono peva i svira i sve to. Najviše, i, najviše je gola ona cheers lidercica cheer koja uopšte nije da, gola. Da, tako je. Da. I njima je sad to fenomenalno, ovaj, kako je spot tako pristojan. To je ono kao formulacija koju su upotrebili i potpuno im je nevjerojatno jer sad kao, ok, kad ti vidiš na primjer sad većinu aktuelnih spotova, zaista jeste tako, mislim ti ako nemaš ono gomilu golih devojaka i tverkovanja i da, i nekih ono plesova. Sad zvučimo kao amatorci, a u naše vreme znalo se prave vrednosti. Jeste, ne, ali meni je sad zanimljivo, znaš, ok, mi sad, ok, možeš ti da budeš u toj bumerskoj kao koži pa da si u fazonu ovo dana šta je, kako je bilo u naše vreme. A bila je Madonna u naše vreme, pazimo, jeste, ona svakojake ali spotove. Ali opet je to nekako dosta, ne, kad generalno pogledam, dosta je bilo naivnije. A to je rušenje kao neke granice i slika i prilika stereotipnih, a ovo je samo nekako jeste, mi se čini golotinja radi golotinja. Jeste, ali postalo standard. Jeste, da. Ali sad nekako mi se čini da je napravljen pun krug. Sad, znači, imamo klince koji su u fazonu da im se ovo ne sviđa kako izgleda danas. Znaš, sad su kao, kao da su ti klinci ali postali bumeri. Ali ako si zasjećen, pa da, ali u naše vreme ti si imao normalne spotove, pa se pojavi to Madonna, erotik, pa kao, wow, šta je sad ovo na MTV-u? A ako sad stvarno imaš takve spotove jedan za drugim, onda tebi veći šok ako nemaš golotinje. Da, bukvalno ti je šok kad vidiš to i dosta klinaca... Ovo je rušenje tabua sad da čovjek može da jest, bude i obučen u spotu. U spotu i klincima se to dopada i jako im je zanimljivo još jedna stvar koja je kao ono neki trend koji sam vidio među tim klincima kad reaguju je to da recimo puštali su im ono spotove, ne znam, Slipknota ili Limp Bizkita i sad njima je tu fascinantno koliko su spotovi bili tad kao ono nabuđeni u smislu produkcije i svega, jer ti znaš imaš ono, ne znam, Slipknot spot koji su im puštali, rulja klinaca i kuća i ovi koji sviraju kući i klinci koji unište celu kuću otprilike i ovi su kao u fazonu kako su uništili, pa čije ovo kuće otprilike, to se pitaju, kao neverovatno im je potpuno. I imaju Limp Bizkit sa druge strane koji komentarišu u smislu Limp Bizkit koji je stalno u spotu imao isto gomilu ljudi. Prvo im je to kao, kako su ono, otkud ima uliko ljudi za spot, pa ovo je kao, znaš, prosto cijela ta produkcija im je neverovatna, jer ti danas više, zaista ja sam ono razmišljao o tome, ti zaista danas više nemaš spotove na tom nivou da ih čekaj, praviš. A čekaj, koliko je teško? A kako nema? Ima Beyoncé i Jay-Z u Louvre, brate. Ali to su baš izuzetci. Ali čekaj, to su baš nije izuzetci. Sad lakše preko društvenih mreža kaže naš band sutra u 5 snima spot, ne, dođite. Ne, jeste, ali demoliramo tu i tu kuću. Ti ako uzmeš, uzmi, gledaj, ne znam, primjera radi ove neke televizije koje emituju spotove stalno, uzmi Trace Urban recimo, to je ova neka televizija koja baš šiba aktuelne spotove. Ti bukvalno imaš danas spotove koje najveći celebrity rade tako što ih snimaju telefonom u TikTok formatu. Znači, cimanje oko spotova je danas prilično ono, većina spotova stranih danas izgleda kao što izgledaju IDJ spotovi. Sjetimo se November Raina, ono, 17 lokacija, pa, groblje, da, crkva. Mislim, ja poslednje što se sećam da je bilo okej, okay, ima to kao, ne znam, Beyoncé i to, ako se neko baš odluči da se iscima da napravi hype oko spota, pa kao bude ono ludilo neko spot, ali ti Sam Smitha imaš jako, recimo, jednostavne spotove, necima se ono u tom smislu da ima neku, ne znam kakvu produkciju, nego ima kao neke plesače i kroz to pravi neku priču i poruku. Možda je samo faza, pustit će ih to. Možda će da bude ono kao da krenu da ulažu, ali ja posljednje što sećam da je bilo je ono 30 Seconds to Mars, ono Jared Leto kad je spucao ne znam koje pare u onaj jedan spot, koji je kao, mislim da je to na kraju, ne znam da li je nadmašio ove, ostale ove najskuplje spotove u istoriji, mislim da je on sad prvi na listi i ovaj, posle toga se ne sjećam stvarno da je kao ovaj, da se na to troše neke velike pare, verovatno su svi u fazonu samo danas da se oglase i onako će da preko društvenih mreža rade kampanje i spot im realno ne treba, mislim promenila se dosta da. I cela ono industrija, ali klinci su mi potpuno neverovatni kad vide te, znaš, ono kao spotove gde imaš stvarno ozbiljan budžet i produkciju.
Oni su u šoku. To je super malo nekako da pogledaš stvari iz drugačije perspektive, jeste, pa da. I ti sam da razmisliš o trendovima, o svemu šta se dešava sad, ne samo u muzici, nego u svim sferama. Ali koje je bilo ushićenje 90-ih, dok nije još bilo interneta, da ti kad se pojavi spot pa ga uloviš na nekom trećem kanalu, jeste, da, pa uhvatiš deli spot, pa Rebeka Deruvo najavljuje. Da, MTV. Da. Ja se i dan danas sećam jutra kad sam se vratila s mora i uključila MTV i bio je prvi dan spota Signorita od Justina Timberlake-a i išao je po ceo dan i ja sam po ceo dan samo to slušala. To je meni nekako jako skoro. Tako je, bukvalno sam bio ono student. Ja sećam se, ali bio sam baš klinac 11 godina, koji ono sekao sam se na Gansi kad sam prvi put video You Could Be Mine. Kao da, još da, i Terminator. Da, da. Znači, imaš Gansi, da. Imaš Terminatora zajedno. Duplo loženje. Brate, šta ti još u životu treba 17 godina? Ja sam snimao tada, pošto nisam mogao da uhvatim to na radiju, gde sam obično kao uzmeš pa snimiš na kasetu, onda sam uspio da spojim TV sa ovim, kako se zove, onim stubom, ne znam nija, ono, i onda sam čekao da Rebeka Deruvo najavi i nadao sam se da neće da prekine spot i da priča nešto. Mm-hmm. I onda ona najavi, obično je bio na prvom mestu, top liste MTV, i onda kao uspeo sam da snimim tako pre nego što sam naravno nabavio kasnije album, ali to je baš, morao sam da se istimam da mogu da slušam pesmu. Da li u pola 8 ili 7 išlo na trećem kanalu sa MTV, ono Dial MTV, bila je to top 5 lista. Mm-hmm. Ja sećam, ono idem po podnu školu, završam u 7.15 i žurim kuće, vidim da će Guns biti prvi ono Marky Mark and the Funky Bunch, Good Vibrations, kao fuck, ono. Jeste. Masa umeđu vremenu tu pesmu jako zavolio meni, ja sam ranije, ono kad sam bio u nekim 20-im, svaka moja žurka morala da ima pesmu Marky Mark, Good Vibrations. Dobra pesma. I žali Bože što je otišao čovjek u glumce, kakav je bio reper. Jeste, da. Znamo o kome pričati. E, jako mi je drago. Ja bih spomenuo, ko pričamo još u podcastima i YouTube kanalima, spričao sam ovdje jedan ukratko o podcastu Hardcore History, mm-hmm. Dan Carlin to vodi, i ko voli istoriju, ja stvarno mislim to najbolji podcast u mm-hmm. istoriji, čovek ima samo audio formatu i on sam priča i to kad priča, baš priča ono, od 3 sata do 10, 15 sati u više epizoda bude. I jako je zanimljivo kako on to radi, jako je zanimljivo kako čovjek ima dikciju, pritom što je najluđe, on uopšte nije ni završio istoriju, on je samo studirao istoriju, ali jako je onako pasioniran o tome što radi, baš ozbiljnu količinu knjiga pročita pre svake epizode i ne izbacio često epizode, to imaš epizode od punskih ratova, Prvog svjetskog rata, sad sam, nedavno sam slušao ono Celtic Holocaust o ratovima Cezara protiv Kelta, baš sam ovih dana, baš se tebe setio, slušao sam o Vikinzima neki mm-hmm. podcast i da, na Spotify-u postoji recimo 10 njegovih epizoda ili više koje mogu da se besplatno slušaju, ostatak mora se kao ide na njegov sajt da se plati. Ima i piraterije, pa i to može da se skine, što nije moralno. Može i da se vidi ovako, da. To smo te čekali. Potpune, koliko košta, ne znaš? Pa mesečno plaćaš par dolara, okay, ne znaš. Ti valjda postaneš član i onda imaš dostupni svi njegovi te epizode. Dobro. I potpuno sam oduševljen koliko čovek ti drži pažnju, pritom to je epizoda koja traje recimo 4 sata. Prvo, kakva je montaža? Te stvarno ti zvuči da on to u dahu pročito, ti ih ispriča 4 sata, što definitivno nije. Nigde ti ne osjetiš što da nešto, imaš pauzu, mm-hmm. nešto šuška papirom, nešto. Pa što teško, evo mi izgura smo 3,5 sad. Ali on je sam koji priča i pritom naš ni jedan put nije zamucnuo, sve je perfektno ispričao. Pritom njegov glas, on ima takvu perfektnu dikciju, nema neku najlepšu boju glasa na svetu, ali on tako ume da priča strpljivo, staloženo, da ubrza kad treba, da uspori kad treba, da povisi ton, da spusti ton, da naglasi kad je citat, kad mm-hmm. nije citat. Zaista ovako potpuno perfektno i zaista onako, ko i ole voli istoriju, obavezno neka obrati pažnju, zaista ono vredi. Treba da vidimo kakav će biti ovaj novi podcast koji se sprema istorijski. Jeste, naš kolega Dejan Nikolić planira, pa on je veliki fan Dana Carlina, ja sam baš njim, baš moram poslao poruku, spavaš li mirno Dene Carlinže. I veliki fan istorije. I veliki fan istorije, veliki fan podcasta, očekujemo da vidimo kako će to biti. Da, inače, Dan Carlin je jednu knjigu, možete kod nas da kupite, Laguna izdavač, The End is Always Near ili Kraj uvek blizu, koja je isto dobra, kupio sam je, ali i dalje nekako meni fali njegov glas, jer ja i kad čitam to na srpskom pokušam zamislim njega na engleskom kako znači to priča. Znači audio knjiga. E, ali kad smo kod kolega i kolege iz Krika su pokrenule svoj podcast. Mm-hmm. O nekim krimi pričama. Ne bre, o kulturi isto. I podcast. Preporučuju nije i oni. Nije podcast, mislim samo da na Instagram okačaju preporuku. Ja sam skontala da oni sede tu i pričaju. Stvarno? Ili imaju slušalice?
Pa bre, sedeše za stolom svi, zašto bi se onda okupili tako? Za Instagram da pričaju. Ajde, proverit ćemo to. Pa možda, da... možda je podcast na Instagramu. Proverit ćemo, pa ćemo. Ja sam vidio preporuku serije Succession i da, i ta je serija koja kreće. Čekamo da krene. Znači, da, kad vi ovo gledate te večer i kreće u ponedeljak nova sezona, jeste, to će prvo pogledajte nas obavezno, ali onda krenete to da pratite. To ide epizoda po epizoda, jel? Svako ponedeljak. Okay. Nažalost. Dobro, taman onda da krenem da gledam iz početka. Jeste, i ako nemaš neko da imaš neko spomenu neki podcast ili YouTube, ja bih samo da iskoristim priliku da prvi put ovdje pričamo o nekoj izložbi. Opa. Bilo je često komentara, mislim često. Žalili ste par, se. Jeste, bilo je par komentara, a izložbe ne posećujete, kobre ne posećuju izložbe. Posećujemo što ne posećujemo. Pa i sad ovo. Pa ja ne posećujem, ali ne stižim. Nadežda Petrović je do 15. aprila, znači imate kada objavimo više od 15 dana, u Narodnom muzeju, zove se Modernost i nacije, izložba povodom 150 godina od njenog rođenja i to je zaista onako ogromna retrospektiva njenog života, njenog stvaralaštva, preko 100 slika u pitanju. I ono što je jako dobro, što nije to samo privilegija za Beograđane, ljude koji dolaze u Beograd, ta će izložba biti i u Čačku, bit će i u Nišu, bit će u Banja Luci, sve to ove godine, ne znam tačno kog mjeseca u kojem novih gradova, bit će negdje u Sloveniji, koliko sam razumeo. Imate internet, nađite i da, Lidija Mernik i Igor Borozan, profesori iz istorije umjetnosti, su postavili izložbu, pritom je meni Lidija Mernik predavala, sjećam se od pred 20 godina, ona je bila beskrajno zanimljiva, to je onako kao da pričaš o nekom srednjem, o nekom vremenu pre 50 godina, što je ona na predavanjima umjela zapali cigaru i da tako sedi i puši, pošto nije mogao drugačije. Carica. Legenda. Mislim da više to ne može da radi, da, i ako možete, vidite kada je stručno vođenje kroz izložbu. Ja sam slušao Igora Borozana, jednog od autora, i to je zaista jedan poseban doživljaj, jer vas onako, i dovoljno i sami da pogledate, predivni su njeni radovi još od studentskih dana do kraja života, sve moguće faze njenog stvaralaštva, ali opet ako imate priliku da odete kad neko priča, pa vam ukaže neke detalje koje ne biste sami mogli da vidite, nemojte da propustite, pogotovo gospodina profesora Borozana, koji jako šarmantno i zanimljivo priča, ovako se provodi kroz faze do faze, i eto, da ne bude posle da nema izložbi, izvoli. Ja sam htjela da dodam, apsolutno, kad smo već na temi izložbi, da je Muzej grada Beograda otvorio svoj salon, to je na bulevaru, tačno preko puta Taša i Crkve Svetog Marka, ne možete domanete nikako, i konstantno su neke, neke izložbe. Ja sam posjetila Veličkovića, nije opa, bila... Nije bio... Nemo šest podcasta izložbe i sada krećemo dve. Pa ne, ali sad trenutno nije Veličković, neki je drugi umetnik kog nisam vidjela, ali uvek ste u prolazu, prostor uopšte nije to, zapravo nije ni mali, zato što ima dva nivoa, ali za sad na tog gornjem nivou ima par radova koji su izloženi, pa ako vas eto nekad put navede, brzinski šta, 15 minuta, izložba Bape Bape i kulturno vozigno. Nema potrebe. Još jedna tutorial izložba, za izložbe. Izložba, nemam, nije ovaj, kako se zove u pitanju, baš prava izložba, nije ni ono, YouTube kanal. Šta je prava izložba? Nije, pa, ja, filozofi, nemojte u ove kasne sada. Imam da preporučim Instagram strip. Instagram strip, to nismo do sad preporučivali. Kao kratki stripić. Pa jesmo na stripoterapiju. E, bravo, je, to smo. I ovo je kao to. Sedmix se zove, kao komiks, pa Sedmix, kapirate ta forica. I ima raznorazne, jako dobre i igre reči i neke potpuno random misli, random, kako bih rekao, događaje oslikane na jedan jako zabavan i smešan način. Pa čekirajte, to sam vam dodan da vam poklonim, da vam se izvinim za... E, za kaštjel. Ja divan si, hvala ti puno. I da, evo, neka, to je tajno, je li to tajno? Ne znam. No. To je onda sve za ovaj podcast, je li tako? Jest. Koliko smo trajali na kraju? Pa jesmo, možda smo oko tri sata. Ukupno 3 sata. Pa, nismo borili rekord. Održavamo tradiciju. Malo smo šljalili, mogli smo pričati. Ljudi, još 20 dosta minuta. Smo, imamo dosta sastanak, smo inače, zato smo požurili. Jest, inače ja smo bi bili... Imamo sastanak. Ja sam teo da pročitam 4 poglavlja iz ove Halilovićeve knjige. To sljedeći put. Čitanje, ono, da. Jo, ja sam zaboravila, pročitam uvod. Dobro, nema veze, praštit. U svakom slučaju, vidimo se ponovo za 2 nedelje. Jeste. I ako ste u Novom Sadu, večeras dođite. Danas. Večeras. I to je to. Ćao ljudi. To je to ljudi, uživajte. Ćao. Ćao.